Dobrodošli u 2025. godinu, a u novoj godini specijalan podcast, prava priča sa Miranom Fabijanom. Mirane, dobrodošao. Hvala ti puno što si došao u goste. Snimali smo onu malu epizodicu da uvatimo hajp u to vreme, a sad ćemo da ispričamo jednu onako realniju priču, a da nije to samo borba, samo trash talk i to. Dobrodošao. Ajde da otvorimo ono što me baš zanima, u stvari i ono što smo pričali, to je ovo, otkud želje i otkud volja i otkud uopšte to da dođeš za Srbiju, da dođeš u Novi Sad i da radiš na segmentu koji ti najviše fali, barem ja tako pretpostavljam, i da izabereš trenera totalno u drugoj državi, odakle sve to. Znači, otišao si, došao si u CDS kod Nemanje Milošića, koji je trenutno regionalni najbolji trener ili jedan od najboljih trenera, a za taj tvoj segment sigurno najbolji. Gledaj, ja sam pratio Nemanju, pratim na Instagramu, javio sam se mu već prije, onda nešto došlo da nisam uspeo. A kad pratiš, znaš, ja vidim, imam neko osnovno znanje partera džudžitsuja. I kad sam pratio Nemanju, sviđao mi se ovo ustajanje iz partera, znaš, pošto kad ja vidim, svaki put, kad ja izađem iz hrvanja, kad ja ustanem momkom, oni promijenu pogled. Znači, Spahović je prsko kad sam ustao. Sad Ilić je umro. Kad sam ga suipnuo, kad sam se mu posmijao, to sam pobjedio meč. Prije udarca, prije kad sam ga počeo tući, ja sam pobjedio meč kad sam ustao. Vjerujem da ako bi Stošić ustao, isto bi pobjedio meč, ali treba se naučiti ustati. Ako najbolje ustaje u regiji, ja mislim da CDS. Ne. Tako da sam se javio Nemani. Došao sam tu na nedjelju dana, napravio sam 14 treninga, negdje 28 sati sam preživio u ustajanju iz partera u posljednju nedjelju dana i mogu da kažem da se... Posle meča odmah, da. I kažem da se me to vrlo isplatilo i mislim da ću stalno doći tu, da ću kombinirati, Zeljk mi je glavni trener, s kim sam se nađao, s kim sam se baš poklopio u Nuloj Trojanci, su moj matični klub. Ali ću u to pokupanje znanja ubaciti i Nemanju Miloševića i CDS, pošto skompao sam se dobro sa momcima, vidio sam da imam baš puno nedostanka, a vidio sam da i brzo napredujem. Tako da mislim da je ta kombinacija, dobitna kombinacija, mislim da će Zeljk se brinuti za moj MMA game, za moju stojku, obranu od partera i da će Nemanja se pobrinuti za moju žicu, za moj wrestling i za ustajanje iz partera. I kad mi sve to sklopimo, kad mi sve to spojimo, ja ću pobijati sve. Ja, a reci mi, šta je to što ti najviše fasciniralo kod Nemanje i kod njegovog pristupa treningu? Način. Gledaj, ja sam odrašćao sa Petrosjani i Alfio Ramonut nam je uvijek, kad nam je pokazao neku tehniku, pokazao zašto je ta tehnika tako izvedena. Nemanja ne traži od tebe da radiš ko robot, nego traži razumevanje. On traži da ti razumiješ zašto, kako i šta. I baš mi se sviđa ovaj nekoliko intelektualan pristup k treningu i mogu da kažem da sam ovu nedjelju baš sam uživao i da jedva čekam da se vratim. A isto tako, znaš, jedva čekam da idem opet u Trojan, da opet one kombinacije, Zeljk, energija, gaženje. Tako da, nekako ću kombinirati jedno i drugo, a mislim da prije meča, nekih 5-6 nedjelji prije meča ću pripreme, uvijek završne pripreme odraditi u Trojanu, pošto tamo imam nekako, tamo sam sad našao ovih 7 borba koje sam napravio od povratku i to će ostati, ali znanja ću pokupiti, sve znanje što me može pružiti Nemanja, ja želim to znanje što mi Nemanja može pružiti i ću uvijek doći u CDS. Odakle je ta disciplina sa tvoje strane i odakle ta želja i volja za učenje u svojoj 40. godini? Sad ulaziš u 40. Prvo se ne osjećam. Ne osjećam se kao 40, da imam 40 godina, ili je to nekakvih novih 30, novih 20, ne znam. Pošto baš sam motiviran da pokupim novo znanje. Moja želja je da bi sa vremenom bio dobar grepler. Ja mislim da mogu tu godini, dvije tu osvojiti
a za to treba žrtva. Znaš, za to trebaš ulagati vreme, trebaš ulagati novac, trebaš ulagati energiju. Ja mogu da kažem da imam sve troje dosta, da mogu da to ulažem, a najviše od svega imam vreme, a da imaš vreme trebaš postaviti prioritet. Ja, sad mi prioritet nije da sam otac, nije mi prioritet da sam biznismen, nije mi prioritet ništa drugo nego mi je prioritet MMA karijera. Kako je došlo do toga, nemoj pitat, sin me je samo zamolio da napravim jednu borbu. Sin me je zamolio da napravim jednu borbu, da će on uživo vidjeti kako je kad se tata bori. I od jedne borbe se rodio ovaj Sloroki. A jesi imao tad vreme, novac i sve kad si se odlučio za jednu borbu? Da. I tad si bio situiran? Da. Imao sam, htio sam jednu borbu napraviti sa neku kantu. Ne znam da li znaš tu priču. Treba bi sa jednim momkom koji ima 2 poraza, 1 pobjedu odraditi meč u Mariboru, pobjediti nekog da deca vidi, da mi ljudi ploskaju, da se oprostimo sporta. A onda u četvrtak na večer me zove Nejc, Miran. Oj, čao Nejc, kako si? Miran, ozlijedio se protivnik od Dajčmana. Jel bi ti uskočio u mec Dajčmana? Ja sam bio dogovoren danas za 2000 eura. Sam se borio za 2000 eura. Ajde ja kažem, znaš mene, ajde daj mi 3000 i ja uskočim. Nejc pruži ruku, ajmo 3000 euro. Ja idem u Dajčmana, imamo face-off, ja odmah počnem na njega presirati na njega. Ću te ubiti, ne možeš ništa, bla bla bla. Završio sam ga onda u 45 sekundama, znaš. I onda mi Nejc ponudi duplo više za meč u Kopru. Meni nije bilo toliko do para, nego wow, znaš, gledaj to, da, kako ja sam se borio kad sam bio za manje pare, sad drugi meč dobijem već toliko, ajde napravim. Ubijem onog Turka i onda me zove Ante Jurić za Spahovića. Ja zovem Zelga, Miran, napravio si 2 meča. To je bilo, znači, ja sam 19. oktobra pobjedio Atkasa, 20. oktobra ujutro zove me Ante, čao, Bog, Mirane, kako si? Ante Jurić, ja znam njega je s FFC-a. Oj, čao, super. Znaš šta smo, ja mislim, dalje bi ti se borio sa Spahovićem. Gledaj, ne znam, zovi Zelga. Ne volim, znaš, ja imam sad svoj život, ne volim pričati više o mečevima. Prije sam se sam dogovarao u karijera za meče, sad sam sve prepustio Zelgu. Znači, Zelg je boss i mene ne zanima ništa. Pitaj Zelga, ja Zelga zovem, Miran, ne, mislim da ne treba to nam, da smo napravili lijepu seriju. Ajde, idemo sljedeću godinu, opet napravimo koji meč za Valhalu, to je to. Ajde, znaš šta Zelga, a ja bi napravio to. Zelg me, neko malo šuti, kaže, znaš šta Miran, ako bi ti to napravimo, mi ćemo pobijediti. On prihvati meč i za 6 nedelji ja pobjedim, dobro sam, ja mislim, loše sam se zdravio, izvini, Tomo, ja pobjedim Toma, znaš, pobjedim Toma i šokiram regiju. Onda dođe Žgela, pobjedim Žgelu, onda dođe Darko, dođe ovaj zloglasni Beograd, koji mislim da regija nikad neću zaboraviti, napravi se priča koja priča, onda uskočim. Ti si u Beogradu tada... Skupio najviše fanova. Ti si u stvari pobedio. Mislim, ja ne volim da kažem da sam pobjedio, pošto sam izgubio. Da. Zamisli šta je bilo da sam ga tamo ubio. Ali, ja ti kažem nešto, da sam tamo završio Darka, ja danas ne bi radio na svom parteru. Pošto ja znam da ja trebam Darku ustati. Dok god ja nisam sposoban Darku ustati, ja ne mogu biti top MMA borac. Ali ako nešto radiš i ako si za to plaćan, koliko sam plaćan ja, ti si dužan da si odličan MMA borac. I ja ću sad, kad izostrim ustajanja s partera i hrvanje, ja bit ću odličan borac. I tada više neće biti, sad ćemo ga bacati dole, bit će kraj. Oni će misliti, sad ćemo ga bacati dole, bit će kraj, a kad me baca dole, ja ću mu ustati i posmijati se kao što je mislio. Ilke, gledaj. Ilke me je bacao na pot. Bacao me na pot. Ja mu ustanem, ja se mu posmijem, on je izgubio svu snagu, svu kondiciju, on je bio kraj. On ga pogodim po tijelu, on se sjetio sve što sam mu pričao kroz sve. Ja sam njega psihično ubio prije meča i samo mi je ostalo da ga završim u meču. To je bilo baš škola psihologije i onda škola fizike. A za to je treba tvrdo raditi. A jesi oduvek takav bio? Ranije, ja te znam iz doba Muay Thai kickboksa. Jesi ti odavno bio takav radnik i odavno tako percipirao trening i sve, ili je to došlo sad sa godinama iskustva?
Ne, uvijek sam išao svugdje da sam pokupio znanje. Bio sam u Ukrajini, bio sam u Rusiji, bio sam u Tajlandu, bio sam na Nizozemskoj. Svugdje sam ja išao da sam unapredio moj kajena. Išao sam boksat sa Grbićom u Ljubljani, je boksarski klub gdje sam prvi put vidio džep kako se udara. Ja kad sam vidio taj džep, ja sam se zaljubio u taj džep. Onda sam počeo raditi ovaj boks. Sad je Ramos prestao raditi da će pomoći u Trojanu hrvanju. Će nam trenirati hrvanje. Ja idem k Čaliću boksat. Onda sa Zegom pijem znanje što god mi pokaže Zeg, ja ovakve pitaj Zega, ja ovakve oči gledam. Sad ovdje Nemanja. Ja znam da ne znam ništa. Znaš, ja sam svjestan da ne znam ništa. Ne u stojki, ne na parteru, ne u MMA-u, ne u K1. Nigdje ne znam ništa. Kad god mi neko pokaže ono što pije vodu, ja ne znam toga, ja ću učiti. Ja sam otvoren na sve. Ja nemam ega. Mene je Babić, Ognjen Babić, je mene silovao u parteru. Prvi dan, drugi dan, treći dan. A četvrti dan sam već možda jednom ustao. A znaš koji uspjeh je za mene da mu četvrti dan jednom ustanem? Prije nisam. A ja znam da za godinu dana ću mu stalno ustajati. Tako da Ognjen treniraj tamo, nemoj da voziš bager. Ne voziš bager. Možda Roki će ti ustajati stalno. Kontaš? Da. A da sam ja došao sad u neki klub. Ja sam došao u Trojan. Ja nisam mogu sparirati rundu sa Vitasovićem. Ja danas s Ivanom još uvijek gubim runde. Ali ja mu držim 5 rundi, mi odspariramo 5 rundi. Kontaš? To je napredak u godini dana. Zamisli koji napredak ja ću imati za 3 godine. I ti, kad imaš tu sreću u životu da u 40. godini svaki dan napreduješ u nekom segmentu, ko ima to? Pozbit ću od 40. godina, napravio si što si napravio, furaš još nešto, uzdržavaš. A ne, ja sam došao u potpuno novu priču, učim potpune nove stvari i učim sa istom motivacijom koju sam učio kad sam imao 20 godina. Šta si grešio kad si imao 20 godina i nisi mogao full potencijal svoj da postigneš? Mislim da nisam verovao da ne znam ništa. Mislio sam da znam možda više nego drugi ponekad. Možda, ne znam. Znaš, uvijek sam bio sa jednim trenerom, danas bi napravio drugačije. Mislim, ne znam, danas bi menjao, danas bi vjerojatno, ne znam, mislim, to se teško sad govori. Sad imaš iskustva 20 godina više, šta bi promenio u svojoj karijeri tada? Držao bi se game plana. Ja sam uvijek napravio game plan perfektan, a onda me je ponira pjesma. I to je otišao game plan. Sad, znaš, kad imam Zelja kod sebe, on mi napravi game plan, mi radimo 6 nedelja na ovom game planu, ja ne mogu onda da, ne mogu ja to da zašuskam, kontaš, da sad napravim nešto krivo. Ja treba da se držim ovog game plana što smo radili, šta čovjek to biće od toga nagraden. Ja i cijeli Trojan Gym. Držao bi se game plana. A da li je onda to pre bila uloga trenera pa nisi imao poverenje u njega ranije i nisi slušao ili je bila luda glava? Mislim da možda je bilo to da nisam imao povjerenja u trenera, mislim da ako ga bi imao više, napravio bi više uspjehe. Možda nekako nisam imao povjerenja, ne, bio sam malo svoj glav, znaš kad si mlad, ali istina je ta da nikad nisam vidio trenera ko bi mi pružio toliko znanja ako mi pruže Zeljk i koliko mi pruži Nemanja. Ja jednostavno, kad ja sam došao u Zeljku, kad me Zeljk pokaže, Zeljk me najviše unapredio u stand-upu. On jeste unapredio mi je sprawl, to, ono. Ali on mi je moj, jer sam ja najjači unapredio. Znaš, ovaj overhead, ja sam ovako tuku. Zeljk me naučio da kad samo bacam to. Ovaj overhead ih je sve posekao. Znači, na ovom overheadu ja gradim igru. Meni je rekao Dekasov poslije meča, mi smo se samo bojali ove desne tvoje. Ja sam cijeli meč za Dekasov pobjedio zbog desne ruke. Ja čačkam. On stalno bježi od desne. I onda ide ta. Znači, u suštini tebi je uvek samo autoritet bio onaj kada vidiš da ima veće znanje od tebe. Da. Meni kad vidim da ima veće znanje od mene, ja samo uhajdu i slušam. I Zeljk ima ogromno znanje, veće od mene, i Nemanja ima isto ogromno znanje veće od mene. Ima Grbić, Dalibor veće znanje od mene, ima Gavrilo Stojanović veće znanje od mene, ima Damir Mikilić veće znanje, ima Rok Urbančić koji je kondicijski trener veće znanje od mene. Ja imam 6 ljudi s kojima ne mogu pričati o sportu okolo sebe.
Kontaš, ja imam, jednostavno ima ljudi koji ne mogu pričati. Znači, šta ću ja pričat o fiziki sa Rokom, kondicijskim trenerom, kad nemam pojma i kad on zna sve? Šta ću ja pričat sa Nemanjom o parteru kad nemam pojma? Šta ću ja pričat sa Zelgom o MMA-u kad on zna sve, ja nemam pojma? Šta ću ja pričat s Čalićem o boksu, s Grbićem o boksu, šta nemam pojma? Ja sam tamo zelen. Oni šta mi kaže? Oni kažu početniku. A znaš šta početnik? Najlakše je učiti početnika. Ti kad dobiš izgranog borca, ti ga ne možeš učiti. A ja sam početnik. Ja sebe smatram kao početnika. Znači sve što mi pokažeš, ja ne znam, ja ću tako. I jednostavno to pije vodu. Onda ja vidim odmah na sparingu da pije vodu. I to je to, znaš. A kako uklanjaš stvari koje ne funkcionišu? Kako to eliminišeš kada ti se pokaže nešto ili ima nešto da ti se pokaže da ima smisla, ali tebi ne leži? Da, ima sad... Kako to eliminišeš? Baš smo sad pričali par dana sa Zelgom, sad i da ima hvatanje single lega iz ono... Znaš šta, pričaš, vidiš, probaš i sad ako ne ide, trebaš to da eliminišeš. Da uzmeš neke druge stvari, da? A šta god mi kaže u momci okolo mene, sve pije vodu. Za sad ne znam. Sve što mi je rekao Zeljko, to pije vodu. Ništa nije da bi rekao sad to nije tako. Ne znam. Jednostavno, za sad nisam u toj situaciji. Što na treninzima ne godaš kada ti kažu da ideš u takedown? Da. Što ne voliš? Da, znaš, baš mi je počast da bi ja bacao nekog na pod, da bi ja išao u noge. Mislim, šta ja znam, ja forsiram stojku, ja sam stand-up fighter. Siguran sam da u FNC-u nema ni jednog da može pričat sa mnom o stojki. Znači, nema ga. Sad Stefi mi nešto priča o parteru, Negučić, čoveče ide napred s glavom, onda udara 1-2. To je kao da se bijeli pojas u jiu-jitsu i da mi legneš na pot i kažeš tako, ja sam crni. Nema šanse. Ni da dođeš do partera, znaš. Tako da, mislim, zašto bi tražio to takedown? Da, šta, ovo je Bator, sad ću se boriti s Batorom. On ima 30 sekundi da me baca, inače je mrtav čovjek, on je mrtav. A čekaj, reci mi sad, jedna stvar se stvarno sada... Pa gledaj, još nešto, vidjeli smo najbolji borac stand-up u regiji, šta je napravio u prvi sekundi? Išao je u takedown. Zašto je išao u takedown? Pošto je znao, pošto je njegov trener znao, cijeli njegov tim je znao, cijela regija je znala da Ilke, ako ostane na nogah, će ga završiti u prvi minuti. I zato je on išao u takedown. Bacao me, ustao sam i onda to je bilo njegov kraj. Najbolji borac u regiji kao stand-up, wow, rekao je Petrak, za mene ima najbolji stand-up u regiji. U prvi sekundi je otišao u takedown sa mnom. Ajde sad kad si ovo spomenuo za regiju, pošto i ovaj podcast i jeste prava priča. Reci mi, kada već govore tako ljudi da je neko najbolji u ovom segmentu, da li ti vidiš, pošto se spuštaš na niži nivo i uvek gledaš da upiješ, da li ti stvarno vidiš kod tih ljudi, na primjer ja vidim u regionu da dosta se, nekada se i previše hvale ljudi i mislim da se pravi preveliki hajp od ljudi koji generalno nisu, na primjer, u rvanju toliko dobri rvači, u stand-upu. Da li vidiš ti to kada je hajp stoji iza njih, kada ne podupire se priča, kad se ne podupire, kad ti ne vidiš da je to, ovo je to. Da li vidiš da se više hajp digo oko nekih boraca ili to ne vidiš? Recimo, ja nekad vidim da se mnogo dižu... Znaš šta ja vidim? Ja vidim Bojkovića. Da tamo nema fake hajpa. Ako neko kaže da je Bojković fake hype, ja sam sjedao u prvom redu, ja sad nisam gledao ove posljedne borbe, a znaš da je mene, kad sam ja gledao i sjedim u prvom redu u Banja Luki, ide on tamo, ovaj momak je od prve sekunde do završetka meča vršio takav pritisak na borca, znači svaku stvar što je učinio u kavezu je bilo perfekt. Jednostavno, samo sam čekao da ga završi. Jako je, znam, ja sam se naježio kad sam to gledao. Kako mu nije dao? Da, ti si znao šta se vidiš. Kad je trebao da se pomakne tu, on se pomakne tu. Tamo, bum! On nije dao momku milimetar kaveza, ok? No. I tamo sam rekao, ok, ja se obrnem Hvasutu, sjedio sam sa Vasutom i sa Saja reče, dečki,
ovo je fucking real deal. Da, real deal. Ovo je real deal. To sam ja rekao sad posle ovog. Ovo je fucking real deal. Sam rekao, šta je napravio ovaj momak tu? A izgleda da je onaj Kanta. Izgleda da se... Evo i ovaj posljednji izgleda da je Kanta. Da, izgleda kao da se bori sa Kantom, ali mi koji znamo sport, mi vidimo da nije onaj Kanta, nego je taj kralj. Da. Je taj napravio sve okej. I slično tomu sam ja napravio, slično tako sam ja napravio De Castro, ako gledaš. Svaka pozicija moja je bila, to je za moj perfect fight, De Castro. Da. On nije mogao ništa. Dobro smo ga pročitali i dobro učinili. I to kad ti protivnik kova De Castro ispadne kao Kanta, to znaš da si kralj. I u stojki u FNC-u ne postoji osoba koja mi može ugroziti. Da li vidiš nekoga u regionu, nebitno da li je FNC ili bilo koja organizacija druga, da li vidiš nekog u regionu da kažeš stvarno da, ajde se uvatimo stand-up, da kažeš da je Sem Bojkovića, sad što si ga izdvojio, da kažeš da ima dobar stand-up, da je to pokazao i da je dokazao to. Znaš ko dobro udara? Bojković. Ne Bojković, sorry. Gianni. Gianni ima super bazu, sad ovaj tipka koji udario. Nismo vidjeli puno stand-upa još. Ima dobar direkt, dobru stojku ima on. Isto ima rezultate u boksu, ima hrpu meča u boksu, tako da bit će opasan. I onda nemaš, da bi rekao, da ovaj Barton od Dobro, Englezi, standardno, Britanci svi imaju... Barton je spreman, Barton je dobar isto. I ostala stojka je tako, znaš, a recimo, onda postoji meč, postoji borci koji imaju 5-0 kao Kičo. Ajmo reci meni, ko misli da je Kičo dobar fajter? Jednostavno nema ništa. Ima takedown s glavu dole, sramota od takedowna. A nekako zgura. Skoro umro kad je sad 2 ruta pobjedio. On proziva onda mene. Ma šta ti mene prozivaš, čovječe? Zgradi sebi ime da ćeš ti mene zainteresirat. Znaš, ja trebam izazov. Meni je izazov Stole. Meni je izazov Batur. Meni je izazov Dos Santos. Meni je izazov Batinić. Meni su izazov ovi borci. I zamisli, sad mi se javi Ilke za rematch. Čovječe, došao si u organizaciju na velika vrata. Otvorio si ti sve, da si pobjedio, bio si gazda organizacije. Ti si bio broj 1. Dao ti je Forgi sve, dao ti je prvu zvijezdu da ga pobjediš na petogodišnjici eventa. Ti ne pokažeš ništa. Dobiješ samo batine i ti ćeš odmah instant rematch. Ma odakle si, čoveče? Sad šuti ko šutim ja, nikad ne prozivam Stošića, pobjeđivaj meče i za 2-3 meče, pobjedio. Da je Tomo sad pobjedio Giannija, mi bi se borili u Ljubljani. A koji smisao ima sad da se Tomo bori sa mnom u Ljubljani? Nema. Zato što kontaš. I sad Ilke, pobjedi ti sad Tomota, pobjedi Barbira, pobjedi još jednog. Opet imamo priču. A ne možeš ti sad instant rematch tražiti, kontaš. Čekaj, sad posle eventa, mislim ti si i pre eventa bio zvezda broj 1, a sad posle eventa su odjednom ja sa strane ovako kad gledam imam osjećaj da te prozivaju svi na nečem. Svi odjednom. Znači počevši od ljudi u manjoj kategoriji do ovih u teškoj kategoriji. No dobro, znaš šta, ovi su svi zakompleksani, većina ljudi je kompleksaša. Pa sad vidio da sam ja 29. na Fight Matrixu, vidio da imam neki broj pratiljica, vidio da sam potpisao odličan ugovor sa FNC, pa bi svi htjeli tako. A za nešto tako je treba pobijediti Fabija, ne samo ga prozivati na meč. A to trenutno u FNC-u ne može niko. Znači, u FNC-u mi danas ne može niko pobijediti. Ja sam u to ubeđen i vidjet ćete sad sljedeći moj meč aprila kakav nivo igre će to biti. A onaj aprila još ima neku malu šansu, a onda ću se boriti vjerovatno sljedeći meč negdje septembra, oktobra, a tamo će biti već vrlo odličan borac i u parteru i u strani, od partera će imati sve. I tada će biti igra sa svim druga. Tako da u stojki znamo ko je gazda u FNC-u, svi znaju ko je gazda u FNC-u. Onaj ko je sumnjao obezbedio se sad sa Iktam koji ne mogu da mrdne. A kad postanem igrač još dolje, ustanem s parterom, dobit će problem. Ajde sada da skrenemo s teme, borenje. Nastavit ćemo posle. Da li je Miran Fabijan rođen kao borac ili si izgradio kroz teške momente?
Mislim, ja sam rođen kao borac. Ja sam se rodio kao borac. Ja sam jednostavno... Šta je bilo u vrtiću? Ja jednostavno, gledaj sad, prije smo Šta je bilo u vrtiću? moja prva uspomena na vrtić. Mene majka je radila u 6 ujutro. U vrtiću otvarali u 6. Mene je majka pustila 15 minuta prije otvaranja vrtića, u vrtiću sa sestrom. Onda su došla učiteljica i mi smo bili uvijek prvi. Ja sam imao neki auto, uvijek sam se igrao sa ovim autom, igrao sam se i nikomu ništa. I ovaj dan sam bio ja i još jedan momak. Ja uzmem autko i ovaj dođe, uzmem i ovaj autko. Znači, ja se samo sjetim da sam ga pretuko, bio sam 4-5 godina star, pretuko, krv z nosa mu curila, zvali majku, zvali nikoga, bija cijela frka. Ja bio dete. Znači, prva uspjena na vrtiće kako sam ja prebio nek momka, curila mu krv z nosa zbog toga što mi je ukrao auto. To je moj prvi, možda jedan rijetkih uspomena s vrtića, znaš. Ja sam od uvijek fajter. A kako je posle bilo u toj osnovnoj školi kad si bio mali? Kakav si bio kao mlađi? Uvijek tuča sa starimi. Zbog čega? Zbog svega. Znači, uvijek bilo, ali uvijek sam Jesi ti tražio problem ili... Znaš, bio sam puno takav, znaš. Ja se nisam dao, bio sam mlađi, pa sam uvijek, mogu da kažem nešto, pa sam uvijek prebijali. Mene su stari prebijali, ali ja se nisam dao. Ja sam uvijek i grizu i ono. Ja sam baš bio uvijek, kad ti bila treba tuča, a nikad korak nazad. A jel si bio u grupi, nikad. jak ili nikad. sam? Sam. Uvijek si sam. Uvijek sam, šta kakva grupa. Sam, tuča, 1 na 1, 1 na 5. Ne, ja se sjetim, gledaj, bili smo u Ajduščini. Bila neka diskoteka, bio sam 15-16 godina. I tamo to je kraj osnovne škole. Da, je bila tamo neka ekipa koja je uvijek pravila probleme. I mi se s njim potučemo, meni razbiju nos, 3-4 me tuče. Ja odjednom primim nekog momka i glavu, fuste mu krv u nos, tuče, onda se samo sjeti kao sam se zbudio ne znam gdje. Ono, znaš, to je bilo uvijek je bila tuča, onda sam počeo trenirati. Kad sam počeo trenirati, prestao sam se tući. Kako su roditelji u toj osnovnoj školi i to dok si bio problematičan? Kako su oni reagovali na sve to? Mislim, ja sad kad imam djecu, ja bi umro da imam takvog sina. Da? Da. Kako je Čale izlazio na kraj s tobom? Šta, batile za svaku glupost. Ne možeš, za stoko ne možeš drugačije, kako je rekao, Vrane, da. Ma ne možeš drugačije. Šta, ja se, znaš, gledaj sad, da ti kažem. Susjeda pravi nova vrata. Znaš, ima steklo, prvi susjed. I mi tamo nešto se igramo i kaže jedan friend, jer može neko da razbije steklo? Ne može niko, ja mogu. Ja idem, ja razbijem steklo. I vidi me susjed. Dođe susjed, kaže tatu. A šta da tata napravi? To je prebio ko vola. I to je bilo stalno. Ja nikad nisam dobio batine da bi dobio za ništa. Znači da je došao otac ljut. A jel si imao taj osjećaj da dobijaš zato što si kriv? Da. Ili si imao osjećaj da nekad ne znaš što kriv? Ne, nikad. Uvijek si bio kriv. Ma uvijek sam bio baš kriv. Ili sam pravio neku pizdariju u školi, ne znam, znaš, A koji su ti bili načini odbrane? Kako si Čale? To je si pokušavao da lažeš? Šta si radio? Ništa, samo spustiš glavu, znaš da si batine i drugi dan opet isto. Mislim, bilo je to na mjesečni ravni, na mjesečnom, svaki mjesec, svaku nedjelju nešto sam... A kakav si bio učenik u školi? Mislim, nisam se nikad učio. Možda do prvih 5 razreda nisam nikad slušao, uvijek pravio probleme, ali onda profesor me ispita, ja dobijem 4-5. Znači imao si dobre ocene? Do 5. razreda, onda je išlo 2. Ali uvijek 2, nikak problem, znaš, ja u životu nisam učio 2 sata. Evo, 2 sata nisam učio u životu. Da bi čitao neku knjigu, mislim, čitao sam knjige, literaturu, to sam čitao, ali da bi ja čitao nešto što trebam, da bi učio nikad, znači nikad. Poslije koliko si krenuo jako da treniraš? Kad si se stabilizovao? Godinu dana sam trenirao 3 puta nedeljno u tom klubu. Bez veze? Da, ne bez veze. Svaki trening nisam falio trening. Bio je 3 puta nedeljno. Ali jesi tada kao račun da će se nešto boriti ili si ovako zbog sebe, zbog ulice? Ne, ja sam stvarno pitao trening kad će borba. Znači trener nije mogao te gledati od početka. Da. Bio si dosadan, a? Ne, nisam bio dosadan, bio sam dosta poslušan. Aha. Bio sam poslušan uvijek kad sam bio na treningu, a htio sam borbu. A onda sam išao u Trst, vodio nas trener u Trst, gdje su bile neke borbe. I borio se Đorđo Petrosjan sa Tavanlekom, sa nekim tajcom. I 5 rundi ga je nabadao sa aperkatom, ubio ga je Đorđo.
I ja gledam ko je taj Jojo i onda ja saznam da trenira u Stari Gorici da trenira. To ti je 15 km od moje kuće. I onda neki Neđa Čalja, neki Albanac koji živi, Slovenac, živi u Novoj Gorici, ali albanske korenike ima. I prek njega nekako smo došli da smo počeli trenirati tamo. Ja idem tamo na trening. Prvi trening idem tamo, ja sam u sljedećih 4 godina bio na svih treningah. Nisam falio ni jedan trening. Napravio sam tamo nekih 20 borbi. I onda sam opet otišao ovom Dariju, mom prvom treneru. Uveli smo školu od Alfija Romanuta. Radili pod njeg što sam ja naučio u 4 godina tamo i osvajali rezultate i pravili baš pravu priču smo napravili. Onda se pravu priču. Baš pravu priču, lijepu karijeru. Uvijek sam otišao u Ukrajinu trenirati, pokupiti znanje. Ovo znanje sam doveo kući, a Dario je uvijek to prihvatio i mijenjali smo način rada kako sam ja vidio po svijetu, kako i ono vidio po svijetu, tako da je baš smo imali neku dobru suradnju, sve na povjerenju, nikad s nobenim trenerom nisam imao nijednog ugovora, nemam ugovora ni sa Zelgom. Baš prava priča. Znači, baš si lojalan. Baš tako da možemo da kažemo, ne bi to ja nikad prelomio što sam rekao sad, znaš. A sa Darijom smo baš postigli vrh K1, znaš. Nisam bio baš vrh top 5, ali na granici od top 10 sam bio, borio sam se sa 6 boraca iz top 10. Tako da baš su bili to velike borbe. Ko su bili tih 6 boraca s kojima si bio? Sembran, Stacurenko, Jan Kongolo. Johan Kongolo, švajcarski. Da. Bilo je to, ko su bili još, čekaj. Sad se ne mogu baš sjetiti. Sembran, Stacurenko, Elbouni. Nema veze s njim, čekaj. Treba bi se sjetiti još. Nadiri Šakov, Rus. Mogomedov, Rus. Znaš, sve mogu Magomedova, svi su Magomedova. Verovatno Nadiri Šakov, ne znam da li znaš, to je bio IFMA, to ti je bio najbolji, Dimitri Valent. Da, to je za Valenta. Dimitri Valent. Mislim, čuo sam, nisam nikad pratio, to su velike imena za koje su i čuo. Gledaj, danas to ne znači ništa. U kickbox nije to UFC, a to je kao tako da se sad u teškoj kategoriji borio sa Aspinall, Mjočić, Cormier. Taj kalibar u mojoj kategoriji. Kontra, znači, tako da imao sam lijepo karijeru, sve te borbe sam izgubio. Baš sve sam izgubio, ali uvijek sam dao meč da je bilo la. Mislim da sa Kongolom bi trebao 2 borbe pobijediti, pa nisam, ali nema veze. A šta ti je falilo u tim mečevima sa najboljim ljudima? Šta ti je falilo? Znaš šta me falilo? Ja sam ih ubio prvu rundu i svaki put isto. Drugu rundu se drži discipline sa Dejlijem. Paul Dejlija sam zaboravio koji je bio 6. tada kad sam se ja borio s njim. I uvijek sam onda išao, izgubio sam nekako fokus, htio naputirati čovjeka i pokupio nokaut ili izgubio iz malih snaga. Nekako uvijek mi je nešto falilo da bi pobjedio neki veliki meč. I to mi je veliko bila tako, kako bi rekao, malo patnja. No. Top 10 borbi sam sve... Da li to znači da ti je falio baš ono što se vraćamo s početka, dobar trener, dobar tim? Za više. Ja mislim da sam imao dobrog trenera, da je Dario Grijan dobar trener, ali mislim da mi je falilo trening partnera. Da bi imao na regular daily basis trening partnera. Ja da sam htio sparirati sa Jasmin Bečirovićem, da sam trebao napraviti 100 km. Da sam htio sparirati sa Francijem Gradišem 120 km. A šta je bilo s Petrosjanom? Petrosjan je otišao u Milano. Preselio se u Milano. Kontaš, bio je to problem, najveći problem je bila ta put koji se trebao stalno da radim za sparinge i stalno sam se cimao. Ja sigurno sam najviše od svih ljudi uložio vremena u te treninge i energije. A reci mi sada ti si slavu postigao pre ove slave mnogo ranije. Ti slavu postigao kada sam ja počinio s treningom. Znaš, da ti spinaj to priču. 2009. se organizirao neki turnir u Sloveniji osmerice za najboljeg Slovenca. Imali smo tada jaku kategoriju 80 kila. Ja sam bio 2009. 24 godine star, imao sam nekih 20 mečeva. Niko me nije znao, bio sam outsider. Tamo u turniri su bili neki favoriti i stavili su Rožleja s jedne strane, a Sandija Borojevića s druge strane. To sam bila favorita. Ja sam htio, ako želite da ja dođem, ja želim prvi borbu sa... Ja sam išao na poruku, na neki
kako se kaže, na svadbu. Da. Bila je svadba moje sestrične taj dan. Ja sam rekao da se ne mogu boriti, a onda, ako želite da se borim, ako želim da radim sa Sandi Borojevićem prvi meč. I oni mi daju, ja sam na svadbi do 4, do 5 sati popodne sam na svadbi. Idem, u 7 sam u Ljubljani u teratani, tamo u Hjali Tivoli. Pobedim prvi meč, 3 runde rata. Drugi meč, Matej Bregar, 3 runde rata. Rožleja Zbinšek na toj strani, prvi meč ima 40 sekundi, drugi meč otpadne, bilo je Zoran Bačulja bio u tom turniru. Stvarno? Da, drugi meč otpadne, dobijemo se u finalu. On ima 40 sekundi borbi, ja imam 6 teških rund. Ja pobjedim borbu, šalim ga u knockdown, pobjedim borbu poslije 3 runde, oni daju ekstra rundu. Ekstra runda, 30 sekundi pred krajem, ja nokautiram sa desnim košenjem da padne ovako ćeš štrike. No, na glavu. I cijela dvorana, Ros, Fabian, Miran tada. I novinari, znaš, poslije ovog meča me digne trener, ja spoja sam ovako i izgleda ista slika ko na Rokiju, znaš. A tako si... I onda novinar je napisao, ne znam na kojem, napisao slovenski Roki. I od tada sam slovenski Roki. Tako je nastao nadimak Slovenski. I ja idem kući posle ovog turnira, ja legnem, spavam, ujutro se probudim, ja idem na svadbu sam još 2 sata sam na svadbi, idem spavat. Svadbu nisi veo da propustiš. Ujutro se probudim. Ja nisam mogao na noge da stopim. Devojka me tada odvede u sobu, ja sjednem na divan i tada nije bilo još telefona kao danas. I samo počne zvoniti jedan medij. Druga časopis, TV, svi novinari Slovenije me zovu i ja otvorim internet gdje god pogledaš svi ovi portali, svi samo Fabian. Kad su bili forumi, to nije bilo kao danas. Svi čekaj, je li bio tada, je li bila društvena, je li bio MySpace ili nešto, je koristio nešto? Ne. Nije? Ne, tada nije bilo ništa, tada je bilo samo mediji i svi mediji o meni. Ja izađem, svi me znaju, svi ono. I onda sam ja do 2013-14. godine punio dvorane po Sloveniji. I bio sam baš svi su me znali. I bio sam redovni gost na oddajama, komentirao sam bokse i to. A onda sam prestao, sa 16 godina sam prestao se tuć. Ja, čekaj, ajde da se vratimo sad to vreme Slovenije. Znači, jel si pričao negdje? Ja ne znam da si ti pričao o svojoj toj istoriji slovenačkog kickboksa i posle. Nisi nigde pričao. Ne. Ni ja ne znam. Ti si posle toga postao veliko ime i najveći tvoji mečevi su bili u Tivoli, u VFC, sad ne znam koji VFC, 12, 14, 16, ne znam ni ja. Reci mi, ti si tad bio jedan od najvećih zvezda, ali tako? Definitivno. Mislim, u regiji sam bio iza Krokopa najpopularniji borac. Tad si već bio. Da, ali ne u regiji, znaš. Recimo da sam imao fan bazu. Jedini borac koji sam imao fan bazu sam bio ja i Krokop. Samo da Krokop je imao milijone. Da. Ja sam imao 2 milijuna Slovenaca. A svi su me znali. Svi su me pratili. Da, i to sam teo te pitam. Koliko je bilo tad? Ja ne mogu uopšte da imam viziju koliko je bilo to, koliko si bio velika zvezda tad, jer je sve bilo mnogo manje. Ja sam dobio toliko, sam bio velika zvezda da sam ne znam, sad kad ti kažem, ja sam dobio od jednog sponzora 18.000 godišnje. Znaš koje pare su to bile 2009. godine? 18.000? Samo od jednog sponzora. Generalni sponzor. I svaki mjesec mi je dao. Svaki mjesec 18.000? Ne, svaki mjesec mi je dao 1.500. Znaš, tada se moja majka radila za 600 eura. Onda sam imao još... 1.500 je sad kao kad bi ti dao 5.000. 5-6.000. 6.000. Onda sam imao druge sponzore. Za meč sam uzimao tada, svi su se borili za 300-400, ja sam uzimao 2.000 eura po meču sam uzimao. Kontaš? Ja sam zaradio, ne znam, 40.000 eura od 2010. 11. 12. od meča. To je bilo kao da bi sad uzemo možda 80-100.000, kontaš? Nisu bile to neke velike pare, a su bile za nekog momka 25 godišnje, ja sam bio kralj. A čekaj, kako si se tad nosio sa, znači kad si neiskusan, mlad, kad te povuče slava, kako si tad nosio sa hajpom i sa svim? Kakav si bio tad? Toliko sam bio u treningu, znaš, toliko sam bio u tom treningu da nije bio toliko problem kad je bio trening, a poslije kad je završio meč, nedelja dana je bio partijanje, baš ludo partijanje. I do koje godine si ti partijao? Ja sam isto partijao kao mlad, ali posle... Ja sam partijao uvijek posle meča. 2016. godine sam završio karijeru. Da. 2016. nisam još završio. 2018. sam napravio onda posljednji meč. A 2016. sam nekako prestao sanjati. Kad sam izgubio
Delija, od Paul Delija, Gde si se borio sa Boldijem? u Ljubljani. Recimo, To je bio... ja sam pobjedio, prvu rundu sam ga osmiješio. Drugu rundu nije znao gdje. To je bio FFC ili Da, UFC? FFC, krv s nosa, tečemo krv s nosa. I ja sam imao plan da se držim samo po jedan udarac nazad, jedan. Ja kad vidim krv s nosa, kad izgubljen Deli, ja idem da ga napadnem, on mene hvata Sa levim krušem. To je njegov način. Ja padam na pot, ja se dižem i samo mi ide to. Uvijek sam za J na isti način. Znači, to je kraj. Više nećeš nikad biti najbolji borac na svijetu. To je sam sebi rekao. Da, hoćeš napraviti još neke meče, ali nisi kalibar za biti najveći borac na svijetu. Kruta realnost. Imao sam 6 šansi. Nijedno nisi iskoristio. 2 sam iskoristio, nisu mi dali suci. Sam Bran u Holandiji je bio meč tvrd, 2-1 sam izgubio. Bio je baš tvrd meč, super 3 borbe, a nisam pobjedio. I onda sam El Baouni, Stacurenko, Paul Daly sam baš loše odradio drugu rundu. Sam išao u neku razmenu. Ok, Stacurenko me ugasio šta je boli, ali Delija bi trebao pobijediti. I kad sam to izgubio, sam rekao, Miran, nisi taj kalibar, sad ćeš borit se, trenirat tako kako ćeš trenirat. Onda sam otvorio svoj biznis, počeo zarađivati pare i onda počne ludost. Čekaj, pre nego što odimo u ludost, imao si meč sa našim borcima, mislim imao si vjerojatno više naših boraca, ali jedan meč sigurno koji naš kickboks pamti protiv Steve Živkovića. Da. I to je bio FFC, jel tako? Da. Prvo... Koje godine je to bilo? To je bilo, znaš šta, to je bilo godine 2012, 13, ne znam tačno. Bilo je to FFC, ja bi se trebao boriti sa Zorajem. Zoraj je pressing fighter, kontaš? On je pressing fighter, imaš neki game plan. I onda, mislim da 10 dana prije su pozvali Živkovića. I ja vidim Živković, pogleda neke mečeve, ja mislim, to neće biti problem. Ni ne pripremam neke taktike, samo idem tamo. Podcijenio sam. Nisam podcijenio, samo nisam pripremao neke taktike. Nikad ne podcijeniš borca. I onda ja idem tamo, izgubim prvu rundu. Ja dođem u kut, a nije problem, aj sad ćemo. Druga runda počne, znaš, ponekad u meču se desi nešto, opet izgubim drugu rundu. Dođem u kut, trebam da jurit nokaut. Ja jurim ovaj nokaut u treći rundi, kad juriš nikad ne dođe. I tada me je pošteno me pobjedio i rimeča nikad nismo napravili, pošto je on imao neku operaciju bubrega. Mislim da smo stranili bubreg. Da, ali gledaj, ja ne žalim za ničem, pošto napravili smo, mislim da jedan od najboljih borb u FFC-u, bila proglašena za neku najboljih borb u FFC-u, ko nije vidio neka pogleda Fabijan Živković, bio je to rat te runde Živković, izo smo se skompali, baš smo dobri prijatelji, sad na pres konferenciji sam ga isto hvatao Da, pogledaj, pres konferencija ga hvatam za gušu tamo, znaš. Bilo je to bolesno, isto hype pravi. A sad smo baš dobri i u čast mi da sam se borio s njim pa i da sam izgubio. Više sam sretan zbog borbe da sam izgubio nego da se ne bi borio s njim. Tako da sam baš, imamo lijepe uspomene na tu borbu. Ekstra. Meni je Stevan isto ekstra drugar. Kralj, baš je dobar momak. Bili smo zajedno u putu ka vatrenom ringu i na primjer on ti je u to vreme, pošto je to neki prvi hype koji se desio u Srbiji za MMA, neki kao taj put gde su mladi borci, gde se stvarno nešto promenilo posle tog puta ka vatrenom ringu i posle toga smo postali stvarno vrhunski drugari, ali sećam se tada, na primjer, šta ti je mindset udarača. Svi treniraju kao spremaju ga za meč u MMA-u i samo objašnjavaju parter i ne znam, Gagi ili Rođe, komu objašnjavam, kaže, ljudi, kaže, pa neću ja to me učiti za 2 nedelje, brate. Pa nećemo ništa, radimo, idemo gore na ruke. I ne znam, uđe u meč i radio sa Vasićem, ovaj ga obori odmah i onda izgubi meč. Mislim, čak i bilo nešto se dogovarali da kao ne bude zakivanje, baš je onako neka drugarska atmosfera bila. Eto, za Stevu Živkovića. A reci mi sad, ta 2016. počinješ da radiš. Kako je bila ta tranzicija sad? Prestaješ da se boriš? Nisam prestao, baš prestao sam da sanjam o uspjehu. Dobro. Išao sam na trening, imao sam meč, recimo... Nisi imao motivaciju. Znaš kako, zove me, sad je baš dobar borac, K1, bori se u K1, za Istrateta. Da. Me zove u četvrtak. Ja nisam bio u treningu, ja
piju, drogirao se, partijao. Vikend nisam spavao, a mene u četvrtak zove za Rusiju, za Moldaviju. Imamo neki meč za tebe koji istrate. Teška kategorija. Može. Teška kategorija. Teška kategorija. Ja idem tamo da pobedim meč, znaš. Gledaj meč Fabian Istrate, gledaj. Ja znam, znači, ako ja izdržim, ako ja ću pobediti prvu rundu sigurno, ako pobedim još drugu, treću, samo treba da bježim. Ja gledaj meč, ja dođem tamo debeo, zabuh, uništen. Koji je to godina? 2018. Ja dođem tamo uništen. Ja pobedim prvu rundu, baš pobedim, sa rukom dvije žuke dole, dam na feeling. Drugu rundu, uzmem prvu polovinu, drugu cimam, riješim, pobedim drugu rundu, a treću samo bježim, hvatam se za njega, na iskustvo, pobedim meč. Tako sam se onda ja borio. Čekaj, sad jednu jako bitnu stvar si rekao. Kako neko ko je bio takav fanatik u borenju i svemu tome, to meni nije jasno, baš bih voleo čujem, kako da se prepustiš i opustiš životu tako i počneš da piješ i da se drogiraš i sve? Kako si prelomio? Prvo, otvorio sam noćni lokal, sauna klub wellness. Znaš, otvorio sam wellness klub gdje je alkohol, gdje je sve šta ne treba, znaš. I ti si u tom društvu stalno, pa jednom popiješ nešto, pa jednom jedna linija, pa jednom druga linija kokaina, pa polako je svaki vikend, znaš, svaki vikend, ne spavaš, ne dođeš kući, pa onda si nedjelju dana doma smoren. I jednostavno počeo se vrtiti krug na krug. O uspjehu više ne sanjaš, znaš, nema više. A kako si prešao tu liniju? Jesi bio protivnik pre toga, dok si se takmičio? Jesi tad znao nekad da se opustiš? Ne, da, znao sam. Znao si i tada? Znao sam da se opustim, ali to kad kažemo se opustiš, da piješ samo? Da. Ili i jedno i drugo? Mislim, da pijem, da, ponekad par puta godišnje, ma stvarno par puta godišnje. Znači znao si, nije ti bilo strano? Nije mi bilo strano, par puta godišnje, od 2014. 15. napred. A onda je to skrenulo, 2019. je bio onda 2 puta mjesečno po 3-4, nisam ja svaki dan. Dobro, nema veze. Nisam ja svaki dan, a 2 puta mjesečno sam po 3-4 dana baš ubit bio, da. Znaš, ti se ubiješ 3-4 dana, onda ti treba 2-3 dana da dođeš k sebi, onda počneš funkcionirati, 7 dana, i onda opet tako. I znaš, to postane naporno, onda ne dođeš kući, onda ide poverenje od žene, onda ješ svađa, ti nju, ona tebe, znaš. Onda sam došla i do nekog sukoba gdje je bio fizičko nasilje, onda su pošli policaji, suđenje, zatvor. Jednostavno propadneš kao čovjek. A jesi video tad to u tom periodu ili si jednostavno samo to se kolutalo, nisi vidio? Ja sam znao da idem lošom putom. A što nisi znao? Šta je bio problem? Pa ne znam. Pa ne, pitam te sad iz ovoga. Znaš, ne znam. Ja ti kažem, ja sam znao, znaš, ja kad sam 2016. Ne znam po koji borbi je bilo, mi pijemo, kupimo kokain, ja se drogiram 2 dana. 2 dana nisam prestao. Ja kad se otreznim kažem, to će biti problem nekad. Znači, bio si tada, ja znao sam. Onda sam išao odmah k doktoru. Kad nisam imao još problema, rekao sam kakve probleme imam, pa onda počnem nešto raditi na sebi, a onda to i zaboraviš. Pa ide opet, pa ide još. Pa sam bio više puta kod doktora. Šta ti je doktor pričao? Znaš šta me je pitao jednom psihoterapeut? Šta je Miran da nije borac? Pitao me psihoterapeut. Čekaj, što ga nisi onaj 1-2 se uvrte? Gledaj sad, to meni pita, to sam bio posljednji put kod psihoterapeuta. Pitam psihoterapeuta, šta je Miran da nije borac? Ja ga gledam, imam 37 godina i gledam ga i skontam čovječe, ja nisam ništa kad nisam borac. Baš ja nisam ništa, ja ne znam ništa. Ja ne uživam u ništa. Ja ne znam ništa, ne uživam u ništa. Ja znam samo to. Znači, imam 37 godina i ja sam samo fajter koji priča 5 jezika. I to je to, možda znam nešto pričat i znam se boriti. I rekao, ajde ja probam to nešto. Šta si mu rekao? Si mu rekao? Ništa, nisam, šta sam rekao, ja stvarno, nađi šta si. Ja idem, baš sam ranžan, ne znam ništa. U poslu koji imam ne uživam. Uživam u mojoj djeci, u provodim vrijeme sa moju djecu, u sportu kad idem na moju djecu. To i kad sam bio u najvećih problemama, nisam nikad zapostavljao. Znači, ja sam se uvijek otreznio kad sam imao djecu da nisu skontali ništa. Pa sam pitao sad, moj stari sin sad zna kakve probleme sam imao, a rekao on, pa sam ga pitao, rekao da nikad ne bi rekao. Stvarno? Da.
Znači, djeca nisu osjetile probleme koje ste imali vi u kući i to. Kako ste rješavali te? Ne, osjetili su stvarno. I vidjeli su i kad sam ja išamario ženu, kad sam bio nasilan do žena, bili su pored tada. A to je tako prošlo. Meni je sad jako žao zbog toga svega, znaš. Ali, šta možeš napraviti? Ja sam se ispričao svima, i mami, i tatu. Ja imam sa svima sad dobar odnos, baš dobar odnos. Sa mamu i tatu sam baš sredan što sam popravio odnos, pošto je baš slomljen. Ali šta mogu ja napraviti? Ja mogu okrenuti vreme nazad. Ja bih ga okrenuo u 2010 i išao k Zelgu u Pulu. Da. Kotaš da bi sad mogu. Da, i ne bi bilo ništa. Ali na kraju kad pomisliš, gledaj, da nije bilo toga, ne bi bilo toga sad. Da nisam se razveo sa bivšom ženom, ne bi poznao Sare. Nekako sve na kraju, kad sam upoznao Boga, kad sam prešao na islam, se mi je sve poklopilo. Ja imam sad mir, čovječe, ja idem moliti 5 puta dnevno. Ja imam 5 puta dnevno par minuta uživanice sa Bogom. Znači, ja dobijem mir. Meni nije teško. Ja na početku, znaš, mi je bila sramota. Ja sad pitam, ja sam kod Sare, kući, sa mamom, ja pitam, ajde, ja idem smoliti vašu sobu. Meni više, znaš, nije tabu. Ja ustavim auto. Ja se molim o autoputu. Meni nije problem više ništa, pošto ja dobijem tu svoj mir. Ja verujem da sve što se mi sad dešava je volja Allaha, volja Boga. I to ja verujem da mi je dao Bog i da znam da ako počnem opet srat, da će me uzeti. Reci mi sad kada kažeš taj problem koji si imao sa suprugom, to su veliki problemi, i mentalno i duhovno i sve, to je baš ispijajuća energija kad imaš u kući problem. Reci mi sad kad iz ovog ugla gledaš, da li si ti bio najveći krivac i cela ta situacija oko tebe što si pravio? Ti? Ej, znači, slušaj, nije bio krivo niko drugi, ni malo, nego samo ja. Znači, da li je to bio... Da li je to zbog toga kako si vodio život? Da, ja radim, ja imam pare, ja to, ja ono, ja. I kad imaš ti ja, Bog ti da ne. Kontaš? Ja sam bio ja. Ja danas nisam ja. Ja danas sam ti, mi. I to je jedini ispravni put. A to te treba naučiti život. Neko nauči, neko ne nauči, znaš. Ja sam naučio na težak put. Kako kažem, da nije bilo tih crnih momenata, ne je bilo tih dobrih sad. I da nije bilo tih ja se probudim, ja kažem sad, kako imam ja dobar život. Sad. Mada nije perfekt. Ja patim što nisam sa djecom stalno. Baš mi ponekad dođe mi ponekad baš kriza da bi išao doma, da bi zagrlo ovu djecu. A kada se dešava to? Kada ti dođe taj moment? Ja ništa, šta? Znaš zašto si tu? Znaš zašto si pozove mi na telefon, popričam s njim na telefonu. Kada se najčešće dešava to? U kampu, gde? Ne, u kampu kad su ne. Momenti? U kampu ne, sad, znaš, kad imam ove medijske obaveze, sad kad sam trenirao ne toliko, a sad baš kad imam ove medijske obaveze, kad ne treba da sam tu. Kad ne treba. Kad, znaš, sad sam na medijskih došao sam tu, imam s tobom, imam neke stvari, imam sponzorske obaveze. Samo kad si... Ma ne, znaš, kad nemaš meča, sad kad ti ideš u Novi Sad, kad nemaš meča, ti mogu biti kući. Ja sam išao sad k Nemanji da unapredim svoju igru. Ja ne mogu biti kući sa djecom. Znači, ja sam birao. Meni treba napraviti igru, ali djeca me nema. Kako ćeš to da nadomestiš? Ne možeš nadomestiti. Ne možeš nadomestiti. Znači, to je žrtva koju platim. Ti sad, ti možeš sad biti debil i lagat da imaš bolesno srce i reći, ja ću nadomestiti to. Ti nikad nećeš nadomestiti ono što si izgubio sa djecom, pošto vreme ide. I vreme se ne vraća. Znači, ja sam, prvo što jesam, ja sam iskren do sebe. Ja znam da sam sad možda malo loši otac. Čak možda i loš otac. Ja se trudim da sam s njimi, ali mene nema. Zašto me nema? Zato treniram. Ali ja prije, kad sam bio top otac. Sad kad me nema, ja probam, kad trebam biti, sam uvijek tamo. Ali puno vremena me nema, pa ih zovem, pa probaš ti to nekako skompenzirati, ali ne ide. Na kraju tebe nema. Znaš, kad trebaš gledati sina na utakmici, ti si na sparingu u Trojan Gymu. Tebe nema. Jer sin zna,
Ja sam se i sina s djecu posavjetovao, jeste vi spremni da tatu ne bude? Oni su rekli da su spremni. Ali oni ne razumiju da će im to faliti. U životu možda, da? Kako si uspeo da se izboriš sa svim demonima tog momenta? Znaš koliko puta sam ja rekao, sad je dosta. Svaki put. čuj sad to. Svaki ponedjeljak kad sam prestao šmrkat, onda 2 nedjelje nisam, onda ja sam bio siguran da nikad više neću. Ja poslije nedjelje daj ne šmrčem, ja mislim, gledaj sad, ti si bio fir, ti si trenirao, gledaj koji car, nikad više neću. Onda napravim petak trening, napravim sve. Dobro, bili smo sad baš 10 dana rastorao sam, gledaj, sve imam nešto, aj danas jednu majhnu. Ideš jednu majhnu, odemo. Kad si prelomio? Opet 3 dana. Onda sam imao sam baš problem, htio sam se ubiti, baš sam bio nekem problemu nekako tamo. Što se te ubiti? Ma, strašno, mislim, bilo je užast. I onda od čega? Od svega. Imao sam bio sam neki baš ludi vezi koja je bila baš katastrofa. Toksična. Stari. I nigdje nisam mogao, ne van, ne tam, bio sam kao da bi me sve depresija živa. Onda sam zvao Dževada i kroz priču s Dževadom sam dobio ovaj islam. Gledaj, za mjesec dana, kad sam počeo razmišljati o islamu, dolaze prve nagrade. Otkud Dževad? Pa bili smo fajteri, znao sam da imao neke isto, ne znam, nazvao sam njega, bili smo fajteri, borili smo se, imali smo dobar odnos. I nekako sam ga pitao za neke stvari i to je onda, počeo sam puno razmišljati o tome, svezao me sa Dževadom Golušom. Dževad Goluš me naučio kako da se molim Bogu i jednostavno sam onda... Što si odlučio da to bude Dževad? Što nisi pozvao? Ma nisam, ne znam. Neku petu? Nisam, bili smo baš, s Dževadom smo bili u dobrom, puno smo pričali o tome, baš sam ga nazvao, rekao je su mi pričali tako i tako je šta napravim. I on me preporučio ovaj islam, ono treće. I ja sam za mjesec dana bio drugi čovjek. Ono čudeš, Mjesec dana bukvalno prije, gledaj, meni je dao neki stavak da kažem, počeo sam pričati par puta dnevno, onda sam počeo s Dževadom klanjati, išao sam na neku rukiju u Hjusiću, Mohamedu na Dunaj. I kad sam išao na rukiju, znaš, kao da imaš nekog džina u sebi. Znaš, mi imamo eksorciste, u katoličani imamo eksorcista, ja sam išao na rukiju. Ja sam počeo tresat, derat kad mi on radi to. Kao da je on nešto u sebi nisam mogao kontrolirati. I po tome sam počeo klanjati, molit i život mi se promijenio totalno. Znači ti si bio, evo te kao da isterivo đavola. Da. I baš je, znaš šta me radilo? I radilo mi par puta, puno puta me radilo. I onda, sad kad sam bio posljednji put... Šta ti je rekao kod tih momenta? Šta ti je rekao taj čovjek? Da trebam samo da trebam slijediti Bogu, da trebam se maniti svih loših navika, da trebam se maniti grijeha, ja trebam moliti Boga. Ali ima ime za to tvoje ponašanje, to što se predaje, jel oni isto zovu to kao demonom ili... Ne, džin, da se džin naseli u tebe. Džin, kao duh. Da, oni žele da se džin naseli. Znaš, kao Bog je stvorio bića, da, i onda se mu jedno biće nije preklonilo, rekao da se prekloni Adamu, satana, da. I on ga je izgnao. On je rekao da će ljudi provesti na loši put. Da. I on to radi, znaš, on dođe u tebe i on te napolje... Je on prisutan u tebi stalno? Da. I imaš ga u sebi? Da, sad više ga nemam. Sad ga više posljednji put kad sam bio kod njega nisam imao reakcije, ali imao sam ga vjerovatno puno godina, a kad si ti pokoran Bogu, on neće imat moć nad tebu. Znači, ako ti si pokoran Bogu, on neće imat snage nad tobom. Znaš što te pitam? Sad ćemo da pokrenemo drugu temu, a to je taj posljednji meč što si radio. Ja sam nekako sa strane stajao i gledao. Da li ti... Evo, sad ćemo da malo pričamo o drugim temama. Stvarno je otvorila se tema. Kažeš duh, ili ti mi zovemo demon kod nas u veri. Da li je taj demon, pokrenut ćemo temu o posljednjem meču, da li je taj demon potreban da bi bio vrhunski borac? Ja mislim da nije. Ja to Silke tam ništa nije bilo demon. Ja sam samo znao da je on psihičko labilan i da ću ga ubiti u psihi. Znaš da mi je on napisao, pobjedio sam te u treštoku. Ja gledam. Ne, znaš što te pitam? Da li ranije, pre toga, je on bio tu dok si se borio? Pa možda, ne znam.
Ja ne znam, to ti ne mogu da ti kažem, kontaš. Možda jeste, možda nije, ne znam. Ja znam kad idem u kavez da ja sam drugi čovjek. Zato ti pitam. Ja Zato što tako ti izgledaš kao drugi čovjek. Ja sam drugi čovjek, čovječe. Ja pustim sve dobro tamo i ja u kavez odnesem ono loše. Nećeš me sretnut nigdje kad sam takav. Jer gledaj ovo. Evo ti sad s moje strane kako izgledao. Znači, i sve to, znači, ceo taj ajde, trash talk, to se dešava svude. I do momenta pred merenje nisi bio ni toliko agresivan. Vi ste se i viđali nešto po hotelu, ali to je počelo da izlazi kada je počelo oficijalno merenje. Tako? Da. I to nije stalo 2 dana. Da, stalni pressing. Da, stalni pressing. Negučić je mislio da ću Negučić, gledaj, Negučić ovako me gledao. I onda u jednom momentu mi napiše Forgi, ej Fabijan, mi napiše Zeljko, Fabijan smiri se da ovaj ne ode kući. Zerk ti napiše. Da, smiri se da ovaj ne ode, kad mi to meni Zerk napiše, ja mu samo, pa neka ide PM. Ja počnem još jače, znači... Čekaj, šta ti Zerk to napisao? Miran, smiri se da ona ne... Što ti je napisao? Pitaj ga, to ćeš pitat Zerga, ja to ne znam. Ali da mu je Forgi napisao, neka se smirim, ne znam, nikad ne, to još sam još poče. A Stefan to ovako je, ovo je Stefan, znaš, ovaj Negučić, borac. Ja znam. Ne znaš ko je Stefan? A kako ne znam, da trenirali smo 3 godine zajedno. Sad zabavam. Kako si hvala. Ne, čuj. Ovako je gledao Stefan. Ja mislim, najviše sam ušao u glavu Stefiju, kontaš. Isto samo to nije bilo sve. Pa ja sam baš dobar sa njima inače. Nadam se da sam, znam da sam još, mi smo dobri. Ali on je prsko. Ilke jednostavno, šta tu sad kad su kamere, kad su ljudi, kad nije kamer si tiho, kad nije kamer si tiho, znaš, pružiš mi ruku. A čekaj, ono pred meč samo. Da. Onoliki odliv energije. Zašto sad se pričamo o tim demonima, to je stvarno sa strane. Gledaj, kad si ti zagrevao i to je trajalo od momenta kad si ušao u halu, kad si se popeo gore gde su meet and greet, ono gore među ljudi i to, kad si se drao, vrištao, urlao i posle na zagrevanju, kad si upalio na zagrevanju si bio drugi čovjek. Kad si počeo da se zagrevaš si bio totalno drugi čovjek, kao da ti se izmenila faca, bukvalno. I tad je počela neka energija. To je sa strane. Da. Eto, to možda niko ti nikad nije rekao, da. ali sa strane je delovalo kao da si obuzet. Da, znači, kao da si obuzet i posle si onda pred sam izlazak na meč imao konfrontaciju sa njim gde si stvarno bio kao demon čovjek. I cela ta manifestacija posle u borbi je bio taj drugi lik, koji kad se završila borba je nestao. I zato me zanima cijela ova sad priča, da li on obitava u tebi, možda pa se boriš s njim kroz veru. Gledaj, ja kad uđem u dvoranu, ja sam drugi lik. Ja kad uđem u dvoranu, kad vidim ovu dvoranu, ja idem provat kavez. Ja osjetim neku energiju, znaš. Ja kad idem na vaganje, mene uhvati neka energija. Mene uhvati energija, kad De Castro, mene uhvati neka energija. Znaš, ja vidim Ril sad kako će dole u komentarima da pišu, evo ga demonizovan, ono Miroljub Petrović 100%. Mene uhvati ta energija, ja ne mogu sobom, ali ta energija mi daje tako jako osjećanje sreće da to ne možeš da veruješ. Ja sam toliko ispunjen tamo. Ja kad idem u kavez, ja neću pozdravati ljudi, ja idem u kavez, ja sam toliko sam ispunjen čovjek tada. Ja uđem u kavez, ja te gledam, ja znam da sam tu, ja da volim, da to je moje. Kavez, tuča, idemo. I onda dam ruku, ja to ovako gledam, dam ruku i svako osim Stošića. Šta ti meni kimaš, čovječ, ja ću te ubit. Svako gledaj step downe. Ja gledam kao da te ubijem, oni kimaju svi. Kontaš? Ja sam tamo te ubijem, da ti kimam. Nikakvog... Ja tebi neću dati ništa. Ja tebi ne dam nikakvog momenta sreće tamo unutra. Ja ću ti uzeti sve. Znači, ako te mogu upucat u parteru 2 puta u glavu, ja ću te upucat. To treba da znaju moji protivniki, da ja sam tamo da te ubijem. Ja ću te ubiti. Znači, ja ne idem tamo da se tučem. Ja idem pokušaj ubistva. Svaki put kad uđem u kavez, ja ću pokušati ubiti čovjeka. I ti, priznaš ili ne priznaš, ti isto. Ako se ti ponudi da ga šamariš sa laktovima u glavu, hoćeš ga šamariš? Hoćeš. Jer to nije pokušaj ubistva. Jeste.
Ako sudija nije tu, to bi bio pokušaj. Sudija da ga spasi, ja ga neću. A ti kažeš, sad si rekao jedino Darko Stošić. Darko Stošić je bio, znaš kako je došao Darko Stošić gore? Darko Stošić, kako sam ja vidio u očima, on je došao gore i možda grešim, gledaj, opet mi je teško pričati o Darku Stošiću, pošto je bolji borac od mene. I neću da ispadne... Dobro, ali ovaj moment oči u oči, to je nešto nema veze sa borenjem. Da, okej, kad gledam kako je on ušao unutra, on je mislio da sam ja impresioniran sa njegovim skorom. Ovako, znaš, gledam se smije. Dečko, mene ne zanima šta je bilo juče. Ti si sa mnom tu u kaveze i ti si taj koji ćeš patiti. To je moje, ja jednostavno ne znaš, možda vi ne znate kako se ja osjećam prije meča. Ja se osjećam da mogu sve. Ja se osjećam da ti meni ne možeš ništa. Reci mi prvi stare down sa bilo kim i to. Jel imaš osjećaj kad se pogledaš u oči? Kad gledaš, kad staneš blizu čovjeka, da osjećaš tuđu energiju? Ne, ja idem samo tamo da te ubijem. Ja ću te gledati, ja znam da ću te ubiti. Ja znam da ću te ubiti. Ja idem gledati tvoje oči i počne rat. Gotovo, meni ne zanimaš. Mene ne zanima šta ti misliš. Mi nismo tamo zbog tebe. Ja neću praviti zbog tebe ništa, ja ću sebe pokazati. Ja radim sebe, ja radim svoje. Ti nisi bitan. Tamo sam ja te gasim, idem dalje. I ako si onda izboriš rematch, izbori si. I svima kažem, svi koji žele rematch, neka pogledaj kako se ja ponašam do Darka. Jednostavno, veliki respekt, 100 puta ću reći da je bolji borac od mene. Znaš do kad je bolji borac? Dok god ne opet pružim ruke njemu prije meča. Znači, zapamti to, ako budu s Darko tam tu više ne vjerujem da je bolji borac. Tu smo 1-1. Tu smo ravni. Kad mu dam ruku, tu smo ravni. A do tada je on bolji borac. Na svaki presici je on bolji borac. U svakom nemam šta. Bio sam najbolji moguć borac šta postoje, ubio me. Gotovo. Dao si ga 2 puta u knockdown. Kako zanima to? Ko je pobjedio meč? Samo to se broji na kraju. Bolji borac na kraju. To je tako. Je tako? Tako je. A reci mi sad ovako, pošto je onako sad i velika verovatnoća da će doći do tog revanša. Darko je izgubio De Frajsa u KSV-u, znači sad ne znam kako je dogovor ima s KSV-om i to, ti si sve veća zvezda, ne za region, nego si sad zanimljiv i drugim organizacijama. Da li vidiš taj revanš i kad vidiš, pošto sve što si do sad dozivao, dobio si mečeve to koje dozivaš, šta vidiš sad? Taj revanš vidim kad god se Darko odluči da je vreme da mi da šansu. Okay. To je samo to što mogu da kažem. Ja ne mogu prozivati. Kad god šef odluči, on je sad gazda, on je pobjedio, kad god gazda odluči da se opet može Fabijan probati s njim, tada Fabijan je spreman. Da li bude to 2.27, 2.26, 2.25, ja sam samo tu da pobjeđivam meč. Ja ću pobjeđivati. Ali da kažem sad, svaki mjesec koji prođe, ja sam bolji borac. Ne čekaj da ću ja biti star. Pošto ja, kad budu 43 godine star, budu puno bolji borac kao što sam danas. A reci mi, kakav ti je osjećaj? Osjećaj za Darko rematch. Ja sam imao neke osjećaje, na primjer, da ću se s ovim likom boriti sljedeće godine. Kakav osjećaj imaš? Koje to godine? Šta očekuješ? Mislim da će biti Zagreb novembra. Ove sljedeće 2025. Ja mislim da će biti. Ja mislim da ću ugasiti sad. Ja mislim da ću ugasiti sad nekog aprila, onda ću ugasiti nekog negdje jul. Da li će ti dati šansu da se boriš toliko često? Da. Treba te platiti? Ne, će. Oni znaju da Miran treba borbe. Ja imam 40 godina, ja ne mogu 2 borbi. Ja trebam 4 borbe godišnje, ok? Znači, april, juni, juli, novembar, oktobar i decembar. Juli, oktobar, decembar. To od meni treba dati. Ja trebam 4 borbe godišnje. Ja to volim. Ja sam iz K1 to naučen. Ja ne mogu da se treniram godinu dana i da se borim 2 puta ili 1 put. To otpada. To znači to... Čekaj, okej. Koga ti dati sljedećeg? Mene ne znam, mislim, ja sam... Ti si rekao Junior Dos Santos, to bi tebe ispunilo. I će doći Junior Dos Santos, i će tamo ljubiti pot u Tivolju. I to će biti to, zapamti se više. Dos Santos će doći i će ljubiti pot u Tivolju. I to je to. To ja čekam da me Folina zove. Ako se ne desi Dos Santos? Pa, kogod. Ne zanima me. Gledaj, opet, znaš, izbjegavaš to.
Ne, ti ne izbegavaš, zato i kažem. Kogod mi ponude u... Ne pitam te zato što Dos Santos je nešto kao potpisao za GFL. Kogod mi dovede, ja ću uzeti taj meč. Normalno, vidim veliki izazov mi je, recimo Darko mi je veliki izazov mi je Dos Santos, izazov Batinić, Jotko, to su mi izazov, to bi bili i meči za izazov. Batinić. Sad to mi daš sad Ilića da ja sad instant rematch. Šta ću? Opet ću ti ga ubit i ništa neću dobiti s tim. Znači, ja sam već pobjedio. Neka momak napravi put. Neka kao si drugi, znaš. Onda da sad Tomo je izgubio sad meč, nema smisla, ali da mi daju, super. Ja sve ću prihvatiti. Čekaj, kažeš sve ćeš prihvatiti, a kaže Ilića neće. A nisam rekao da neću prihvatiti. Ja. Samo rekao sam zašto bi mi organizacija dala. Da. A ako mi da, ja ću prihvatiti. Ali opet, kažem, to bi bilo debilno. Da. Pošto je momak dobio... A dobro, ne bi onda ni Spahović imao smisla. Dobio je momak šansu da dođe odmah na prvu zvijezdu organizacije. Da me pobjedio, uzeo, ima cijelu regiju. Da. Došao si i izgubio si. Pa sad, gledaj, sad si opet, sad si ništa. Idi, radi, Šlemenkove, Mola, svi su sad pali u vodu. Sad si Fabijan. Sad je Fabijan kralj. Idi pa zasluži. I onda dobijemo nazad. Ok? Da, zanimljivo. A reci mi, da li si ispratio Rakićeve posljednje mečeve i to? Da, pratim Rakića. I ne znam da si vidio ovo da je promenio tim i sve i da će ide kod Mirka, navodno. Da. Ako istina, šta misliš tamo? Ja bi mu, mislim, ko sam ja da bi savjetovao? A dobro, pričamo, ali uopšte nije ni bitno. Da sam malo stari, pa da se mogu privući nešto da kažem. Imaš iskustvo. Rakić bi trebao tražiti tim gdje je mu puna motivacija. Znači, kad si ti najbolji, kad imaš motivaciju, dobi trenera koji je motiviran, koji ima znanje. Znači, kad ti dobiješ trenera koji mu ti budeš sve, zašto ne bi bio trener, zašto ne bi bio Rakić najveći uspjeh nekog tima? Znači, wow, došao Rakić kod mene, trebam da se potrudi, idem prvi put na UFC, imam dobar tim, ajde imam dobro znanje, idemo. Neću apelirati na koga, ali ja da sam Rakić, ja bi uzeo nekog trenera koji je dobar, ako mu će biti sve na svijetu da trenira mene. Sad se priča da ide k Jonesu. Da, bilo je John Jones. Da ide John Jones. Znaš, John Jones, da li ćeš biti ti tamo bitan? Da li će oni tebe tamo shvatiti kao bitnog čovjeka? Da li će oni sve staviti u tebe? Će oni plakat kad ti izgubiš? Pitam se samo to, da li će oni plakat kad ti izgubiš? Ja znam da Zeljk ne plače, a da mu je teško kad ja izgubim, kad Ivan izgubi, kad neko Trojanac izgubi, Zeljku je teško. I s ovim ljudima ti će živjeti. A ne da ti izgubiš, ok, dobro, šta? Znaš, imaš i to i to. Dobro, zato je promenio ceo tim, vidim da je ceo tim izmenio. Tim je promenio, pošto ja sam čuo, sad opet neću ništa. Ja sam samo čuo, pobjedio se 2 rundi, imao pobjedu. I da je pobjedio 2 rundi, ne može tako kažeš čovjek kad se bori za prvog izazivača. Idi, imamo 2 rundi, ne znaš šta su suci napravili, ubi. Ali on nije pobjedio prve 2 rundi. Da. Znaš, bilo je 1-1. Kad je 1-1, ajmo mak, imamo prvu rundu, sad smo izgubili drugu, idi sad tak, idiš, uzmeš to. Druga motivacija. Nije Rakić zajebo meča. Nije Rakić, to je trener mu je uništio meč. Kraj priča. Znači, totalno legitimna odluka što je promenio tim. Uvijek, gledaj, promjeni tim je uvijek legitimna. Kad se sportaš... Nije ni lako promeniti. Kad se sportaš odluči da treba promijeniti tim, to je uvijek legitimna odluka. Ali nije uvijek dobra. Ali u ovom primjeru ja mislim da je dobra ako ide u pravi tim. A dobro, sad kad kažeš pravi tim, šta misliš da bi bila dobra opcija za njega, pošto je on kalibar ozbiljan, ima mnogo znanja i svega šta? Ima u regiji puno znanja, u regiji ima ogromno znanja, on neka traži ljude gdje bude ljudi motivacija, da bude motivirani. Ajmo, trebamo, ja trebam. Ja neću ići spavati danas, ja trebam Rakića trenirati. Ja trebam Rakića trenirati. Treba da mu se posveti neko. Znaš, da mu bude život da Rakić pobjedi. Da. Gdje to nađeš? Od ovih velikih džimih po Ameriki, ne znam da li to nađeš. Imam 2 prvaka, imam 3 kontenderje,
Znaš, ja sam dobar trener, ja ću napraviti dobru taktiku, ali neću umret za tvoj uspjeh. A najbitnije u sportu je uvijek motivacija. Ok, da li misliš da može da se iz regiona dođi i osvoji UFC pojas? Da. Misliš da je to moguće? Da, mislim da će se to desiti. Mislim da će se to desiti. Najljepša, uvijek kažem, najljepša priča u regiji je ispisana u domaćoj garaži, Mirko Krokop. Da. Jel' tako? Najljepša priča u regiji je napisana u garaži. Gledaj sad Joksu. Gledaj, recimo, Ivana Vitasovića. Verujte mi da Ivan Vitasović je izgubio, za njega su puno degradirani debili, ljudi koji ne znaju što je izgubio od Vorsika. Pa sad ću vam reći nešto. Vorsik će ih pobiti sve. Vorsik u KSV-u nema konkurencije, on će biti prvak KSV-a, on će ponokautirati sve. I Ivan će biti kontender u KSV-u. I to ja vam sad kažem. Ja sam ubeđen u to da je Ivan najpodceniji borac u regiji. Najpodceniji. On je uzeo titulu i kao da nema titule. Da. Ok? Ej čoveče, ti imaš gospodina kojemu niko ne može uzeti titulu. Ajde da uzmite mu titulu. Sad ju imam ja. Ja imam privremenu. Ja ju čuvam njemu. Znaš kad ću ja privremenu titulu? Ili ću branit, ili ću ju dati gospodinu kad se vrati, da ju brani. Da ju, a i napada. Čekaj, tebi je titula, sad ti si kao šampion, mislim kao, ne kao... Ja sam privremeni šampion. Šampion teške kategorije. Ivan Vitasović je šampion. Ako se Ivanu sad uzme pojas što nije branio godinu dana, onda sam ja šampion. A ja ju čuvam. Ja kad god se vrati Ivan, ja napuštam pojas da se Ivan bori za njega. Inače ga ja branim. Znači ja sam tu da branim pojas. A reci mi Ja sam rekao da Ivan i Zeljk smo orkestar and stil. I svi pjevaju, svi plešaju kao mi pjevamo, znaš. A reci mi sad, što se tiče onog meča što smo pričali malo pre da može da dođe do meča sa onom velikom zvezdom u drugoj državi. S kojim? Ma to ne sme ništa pričati. Ne sme ništa pričati, rekao mi. Svorgi mi nešto rekao da se priča o nekom velikom borbu možda, ali ne sme pričati, ja to sam rekao samo tebi, off the record. Da, off the record. Ali Forgi, ajde svedi mi to, pa odmah dobiješ par posto. A reci mi još jednu zanimljivu stvar. Rekao si sad sa Darkom Stošićem Zagreb, a spominje se Marakana. Reci mi, koliko postoji mogućnost da to stvarno bude Marakana. To je bilo vrh. To je bilo vrh. Mislim, opet na organizaciji. To je sve na FNC-u. Ja imam ovako osjećaj da kraj godine FNC Zagreb treba će nadmašiti ovaj event. A koja je najveća borba u historiji FNC-a? Fabijan Stošić jedan. Možda je i više ispraćena Fabijan Ilić. Ali ti kad počneš puniti halu, prvi game changer je ova borba. Onda su svi fanovi koji su bili na ovoj borbi došli tamo, znaš, posle borbe, svi vidio Fabijana kako je nokautirao, kako je dao knockdown Stošića. Ljudi pričaju i onda stičaju da se Fabijan opet bori sa Srbom, pa i oni koji su čuli to. Znači, Stole je ispromovirao ovoj borbu s Ilićem. Pošto Stole je super zvijezda. Ilić, mislim da nije takva super zvijezda. Za mene, mislim, kako ja vidim ovdje u Srbiji situaciju. I sad posle... Šta znači super zvezda kad kažeš? Pošto i sad super zvezda, to danas ljudi kažu poznat je, mnogo ga ljudi pratiš. A šta je super zvezda onda? Da, to. Mislim, ja baš mene ljudi... Jesi ti super zvezda? Ma mislim, ne. Mislim, ne u svojoj glavi, nego kako te ljudi vide. Mislim, nisam baš super zvezda, koliko se slikam, svaki dan se slikam sa 15-20 ljudi. Mislim da neka zvijezda, možda ne znam. Glupo je za sebe reći, a gledaj. Kad kažeš super, šta je za tebe super, zašto je Darko super? Zašto je super? Zato što svi, nikome ni kaže o borbi za Ilića. Ja sam danas tu u Beogradu, uvijek kakva borba s Darkom. Zagotivio sam te. Ja sam se danas slikao s 50 ljudi i svi su mi rekli, zagotivio sam se za borbe s Darkom. 10 ljudi možda, bravo, dobro si Ilketa. Ali 40 ljudi, kakva borba, kako si dao knockdown Darka, kako ono? Jer Darko je veća pobjeda od Ilketa za mene. Pa da sam izgubio. Ljudi, potom, ja šetam, Stole pada kao klada ljudi za manu, znaš.
Kontaš, ovaj pada kao klada, svako mi kaže ko se slika sa mnom. Tako da mislim da je, kako imam ja osjećaj, da je puno veća borba Stole Fabijan nego Stole Ilić. A reci mi sad kod tog... Mislim Fabijan Ilić, sorry. Pa da. A sad reci mi kod tog meča bio je jedan onako moment gde je stvarno možda okej za ove nove fanove MMA, ali ajde da kažeš da, pošto ti dosta radiš taj trash talk i dosta radiš na tom mentalnom aspektu borbe pre same borbe. Da li ste možda prevazišli sve granice u sad posljednjem trash talku? Pa da. Da. Iskreno, je prava priča. A ja, šta? I nije mi žao. Da, nije mi žao. Mislim, gledaj to. Sve što sam rekao sam mislio iskreno. Sve što sam rekao na pres konferenciji sam rekao iskreno, kako mislim. I danas stojim za toga. Znaš, on mi je onda narkomansku majku, pa sam ja... To bi sad, ja bi samo izbrisao na briefingu sudačkom, šta smo si tamo ja jebem, šta smo to... A jesi to bilo snimano uopšte? Mislim da nije bilo, da smo baš samo jebem. Negdje je bilo, ne znam, baš Ne, bilo je jezivo, ja sam bio tamo... Ono ne bi trebalo da napravim. Ali mislim da nije bilo snimano to. Ne znam, ne bi trebalo da napravim onih sukob, ne bi trebalo da napravim, onda mi je Zerke poruzio se, stani, onda sam ja stao. Tamo to ne bi trebalo napraviti. A reci mi, da li bi trebalo da se nekako to, ne znam ni kako vas kontrolisati kad upadnete u taj stadion zbog mlađe generacije i samim tim zbog imaš i decu? Pa da. Ne, pa spitam te. A neću to nikad drugačije biti, pošto ja sam tako, mene poludi ova ludačka energija, ja sam tamo da se tučem, da se prozivam. Jednostavno je to tako da moja djeca to, hvala Bogu, ne radi. Nekako znaju šta je dobro, šta nije i oni znaju da pač tata greši, šta je. Šta ja znam? Kako je rekao Ivan, nešto smo pričali, mogu da kažem, znaš, pitam ga nešto da smo sviđali devojke, da? Kad sam ja bio mali, meni su se sviđale devojke, da? I on mi kaže, dobro da nisam po tebi. Ja. Ne, pitam te to zato što taj trash talk je postao baš svakodnevnica, ti ga radiš na jedan poseban način i zbog toga si superstar, ili ti, iako ne smatraš sebe je superstarom. Sad, ne znam, ja nisam pobornik tog trash talka, ali očigledno ta publika jeste. Kako se nosiš sa lošim komentarima? Ne zanimaju. Ni dobre, ni loše. A da li si imao neku neprijatnu situaciju? Slušaj, ja sam jedini borac koji nikad nije isključio komentara. Znaš, ja sam jedini borac koji nikad nije isključio komentare. Prije meča je Ilke puno puta naglasio, gledaj, svi komentari za mene. Ja sam rekao Sarija, posle meča će isključiti komentare. Posle borbe je isključio komentare. Ja ih nisam, ni prije, ne posle, nikad, pošto me ne zanima i ti ne možeš doći do ništa. Ja znam šta sam, ja znam ko sam i mene ne zanima šta ljudi misle. A znam da, znaš, oni komentiraju, a kad te vide, oni će se slikati s tobom. On je fan, neka komentira. I takav će kupiti kartu. A ti se dešavalo da znaš da te taj komentari su odvratno ili ovako i da dođe da slika? Ne, ali to ti znaš, ali ja isto, ako me novinar ako sad mene, recimo nije mi nikad, kada bi Hambi, Marko Petrak rekli kao ništa to, i da me su ta povabio odaju, ja isto bi došao. On je novinar, on ne sme ni pomisliti. On kad komentira, novinar kad komentira, to je bila velika greška sad, mislim da Marka i Hambija, kad nisu komentirali main eventa, kao nećemo komentirati da se neko ne užali, da? Nisu komentirali Ilke taj mene, ne ponekad, da? Zbog čega? Ja prema na sve novinare, vi ne smijete pomisliti kakva će biti moje osjećanja kad vi komentirate. Da li ću se ja uvrediti? Ako si ti novinar, ti si dužan svojim pratiteljama prenesti ono što ti misliš. Ne smiješ ti razmišljati, ću se ja uvrediti. Ako se ja uvredim, your fucking problem. On je novinar. Ako kaže da sam ja loše se borio, može uvijek mene pitati šta ja mislim o tome. Ja ću mu reći, ja mislim da sam se loše borio, ali ja ću uvijek ispoštovati njegovo mnenje.
Kako? A šta misliš, zašto nisu htjeli? Ja znam zašto nisu htjeli. Pa zato što kao priča da se neko ne uvrijedi. Pa to. A kako? Ja sam novinar. Što sam ja? Ja sam novinar. Jesi ti novinar? Jer ti trebaš... Dobro, evo ti se ne vređaš, ali mnogi borci se vređaju. Ej, ti si novinar. Jer tebe zanima što se on uvrijedio. Ti si rekao šta si mislio, da? To je tvoja dužnost. Ja nisam novinar, ali kad si ti novinar, kad si ti prihvaćen, kad ti uzmeš novinarski posao, ti trebaš da kažeš šta misliš, ne da razmišljaš da li će se on uvrijediti, da li će me Vučić otpustiti, da li će me Miljan Kučan otpustiti, da li će me George Bush, da li će me George Trump otpustiti. Ako ti misliš da je Trump debil, ti trebaš to da, ne hate speech, ti trebaš da kažeš šta nije u redu. Zbog čega da nije u redu. I to gledaj, ljudi, novinar gubio glavu zbog toga, a ti to ne kažeš da se neko ne uvredi. A pravi novinar je gubio glave šta kažu, šta misle. Ne. I ti si sad novinar, zoveš se novinar i ne komentiraš nikog. Dobro, a kako da komentarišemo regiju? Pošto kad iskomentarišeš regiju odmah loše, dešavalo se i sa ozbiljnim borcima, da ima problem, posle neće da dođe u goste. Pa to je njegov problem. Ti kao vlasnik podcasta, ti kao vlasnik medijske kuće, ti ne smiješ da te... Kad imaš ti neko mnenje, ti ne smiješ da radiš, ti trebaš da kažeš. Ti možeš napišeš, slušaj, ti možeš da mu napišeš, slušaj, nadam se da se nisi uvrijedio, ja sam to tako vidio. Ne smiješ da vrijeđaš, ti možeš da kažeš, gledaj, ja mogu da kažem da se meni tvoja brada ne sviđa, ej ti Seronja, imaš ružnu bradu, šta je to? Ili mogu da kažem, ti slušaj, gledaj, ova brada ti malo loše stoji, to bi možda trebalo malo i znaš šta, možda još bolje da se obriješ. Dobro, ja ne znam da je neko od naših tih novinara nekad rekao ružno za nekog borca. Ali okej, a ti kažem, ako se on uvrijedi, ako se ti uvrijediš da kad ja kažem tako, onda je to tvoj problem, ne moj. Ali da ne mogu sad pomoći, ja gotivim scenom, jer ja imam dobar odnos sa svima. Ne, znam da imaš dobar odnos, pričamo. Novinar treba da je objektivan, da kaže ono što misli. Ako se neko uvrijedi, novinar, to ja prijemno novinare, ako se neko uvrijedi, ne smijete biti vaš problem. Ne smijete ni da kaže on se uvrijedio. Kakva tebi razlika? A šta bi poručio, kako bi ti poručio tim borcima, a dosta im ih se vređa, bre čovječe, ja vidim po regionu kad god se neko malo negdje spomene da je loše odradio, da je izgubio. Koji se vređa? Tako i ne prenesa kritiku. Ako ti je novinar rekao da si Seronja, da si... Ne da nikom nije. Ako ti je novinar rekao da si napravio lošu borbu, i verovatno jesi. Ja bih rekao, gledaj, jesam napravio lošu borbu, ajde sam to... Ti bi rekao, ali evo šta bi poručio tim nekim borcima koji se stalno vređaju? Da se pogleda u ogledalo i da vidi problem u sebi, a ne da traže isprike i traže samohvalu. Kad ja mogu živjeti od toga kad me ljudi hvale, ja trebam biti spreman na to da me ljudi graju. Pošto ako me on danas hvali, zašto me hvali? Pošto sam bio dobar. A jučer će me grad, zašto me grad? Pošto sam bio loš. Ali ne smijem očekivati da sad kad sam dobar da će me hvaliti, a kad sam loš da će šutiti. To jednostavno nije u redu. Ako ti primeš. I to je isto kao kući, znaš, decu grajaš i hvališ. I to zgradi karakter. To je neka najnormalnija stvar, ne? Čekaj, onda po tome znači da dosta boraca nisu toliko realni u regionu za neke stvari, tako? Verovatno. Pa mislim, sad pričamo hipotetički. Ako se ljutiš na ne znam, aj sad kažemo, Hambija, Peru, Miku, Žiku. Mislim, ako se ja se ne bi ljutio. Ja bi pogledao u sebe i rekao, ok, ja bi mu napisao, gledaj, hvala ti, ću to ispraviti. Možda nije ispalo to dobro kako si rekao, možda je mogao reći nekako drugačije, ali ajde da bacim ja moju priču na to. Pa onda idi tamo i ispričaj. Ispričaj svoju priču. Mislim da uopšte nije loša opcija to što ti kažeš. Dođeš ti, na primjer, sada kažeš svašta o Darku Stošiću i onda je lepo ja dođem i kažem Darke, čovjek je pričao svoje šta misli, ajde dođi ti pa ispričaj svoje kako ti vidiš tu situaciju. Jer to u suštini gledaju ovi sa strane, ali tako? A njih to zanima. Ti si to rekao zbog svoje publike, dođi ti reci zbog svoje kako to je. I onda pa nek sudi neko ovi što gledaju... Sad kad neki borci mi pravimo preglede podcast, jedan podcast je pravio preglede nam. Mi trebamo podcasti trebaju nam, mi trebamo raditi zajedno, mi trebamo raditi zajedno, ali podcast jednostavno, novinar, još jednom kažem, treba da kaže ono što ne valja, a treba da kaže ono što valja.
I ne, ja uopće se ne bi opteretio. Šta trenutno ne valja na balkanskoj sceni? Šta misliš da bi trebalo se unapredi? Mislim da je sve, koliko ja vidim tu scena je sve top. Mislim da ne treba nekih velikih problema, imamo UFC potencijal. Imamo mlade borce, imamo klube koji su poshlađani, imamo rivalitet. Imamo normalno, kao neko normalno društvo smo. Mislim da ništa sad trebali više surađivati. Zašto? Ne vezano za to. Znaš šta, ja sam baš sa Petrkom pričao u njegovoj emisiji, u inkubatoru, pričao sam baš, mislim da je hype ovde, a da fali još malo level borenja da bi bio neki svetski nivo. Eto, to je moje mišljenje. Da mora malo da skoči nivo borbi, nivo boraca. Pa iće. Znaš kako skoči? Jer je, na primjer, publika top, novinarstvo top, sponzori su počeli, sve je naraslo na svetski nivo. Da. I krenuli su i da se plaćaju borci, jel tako, i sve, u raznim organizacijama i svuda. I sad imaš moment da to nije nivo borbi, na primjer, svih borbi, ajde se uvatimo UFC, znaš, da fali još, okej, znaš, ali ajde da kažeš nije, da fali još i za nivo KSV, da kažemo još malo fali da bude. Sad to su debilni Balkanci. To su debilni Balkanci. Igra, recimo, Partizan Crvena zvezda sa Milanom i svi očekivaju da će pobjediti. Igra Crvena zvezda sa Real Madridom, izgubi 3-0 i problem. Igra Dinamo sa Madridom, izgubi 3-0 i problem. A šta si ti očekivao, čoveče? Šta treba da poraste nivo u regionu? Ma ništa. Mislim da smo top. Ja mislim da smo top. I da sa vremenom bude bolje. Ali gledaj sad, mi imamo već sad 5 boraca koji će ući u UFC. Ti nećeš zadržati tu šampiona. John Jones se na kraju neće boriti u FNC-u. On će ići u UFC. I tako da ja mislim da je sve okej, ali ne možemo mi očekivati, sad kad si rekao, šta nam fali do UFC-a? Pa fali nam da platimo borca $50 miliona. Ne, mislio sam na nivo borenja, jer ima dosta, i dalje nekad se dese mismečevi da je razlika u kvalitetu. Pa to se desi u UFC-u. Pa to se desi u UFC-u. I znaš šta još vidiš? Mismečevi. Nije uvijek mismeč kad nekoš nokautiraš u prvi rundi, znaš? Ne pričam o tome. Ja u FNC-u baš ne vidim nekih mismečeva da bi bili mismeči. Možda je bio najveći mismeč Ajs Tošić. Možda je bio kontaš. Je li bio mismeč? Ja u FNC-u ne vidim mismeč, da bi bili mismečevi. Sad, na posljednjem FNC-u, sad ne znam ni ko se borio, bio sam sa Marijanovićem, ispade Marijanović da je mismeč. Ali nije bio mismeč. A nije bio mismeč, gledaj, opet... Bio je na ranijim eventima, bilo je, na primjer, u Puli par mečeva da se brzo završi. Ali nisu bili mismečevi, čoveče. Ja nisam bio mismeč. Gledaj, Dilan, bokser, bez parterne igre. Dođe sa judoku bez stand-upa. Sudar stilova, 2 početnika. Da ga onaj bacao, završio bi ga dole. Verovatno. Da ga je izboksao. Ispalo je mismeč, ali nije bio mismeč. Bio sam 2 početnika koji su se odlično potukla. Bio super boksač, dobar judoist i ispane takva borba. A to su prvi mečevi, tu je uvodna špica, tu i u KSV-u dođu neki loši borci, znaš. Nisam gledao KSV baš dugo. Tako da mislim da previše kritikujemo, u regiji smo previše kritični do svega, do svih sportova, znaš. Mi bi sad da imamo mi imamo za Europu top. FNC je top za Europu. Mislim da nismo dosta odzadi za Oktagon i KSV-em. Tako da, mislim da smo tu nam mi previše bi htjeli, kad nešto imamo ne cenimo dovoljno. Zamisli da sad ugasi FNC. Opa, gdje smo onda, a? Aj zamisli sad ugasi, nema FNC-a, gdje bi se borili? Po diskotekama. 2000-3000 ljudi, ko bi bio plaćen, ko bi bio profi? Niko. To si zamislio. Kad kritikujete jednu organizaciju, zamislite da je nema. Dobar argument. A reci mi šta je sa slovenskom scenom? Pošto vidimo da se VFN razvija se više. Valhalla mi se sviđa, Nec Priložnik je baš dobar čovjek koji radi dobar posao. Brave, Zlatko 2 puta godišnje radi Brave koji posljednji put kad sam bio na Brave, ja sam uživao, čoveče. Ova Monika Kučnić ubija.
Miha Frlic ubija, Domen Drnošek dovede publiku, jiu-jitsu stil, traži submission, odlična borba, izgubio i onda dođe ovaj Erko koji je lut. Znaš, Čekaj, šta je s Erkom bilo? Erko dođe za onu muziku Si svoju. vidio izgleda čovječ? Cijela publika, cijela dvorana, zastave bosanske su na nogama, ljudi, ide obavi posao. Mislim, jedan boljih eventa što sam ja vidio uživo. Zlatko pravi super posao. Dobro, Zlatko je uvijek pravio dobar posao. Uvijek je bio nekako dobar je za event maker. Ali ko je bio prošli event, ja nisam bio godinama na takvom TFC-u koji je bio prošli. Baš je bilo dobro. Prošli je bio, da. Bio sam tamo, Marina se borila. Da, Marina, isto, kakav vrat, kakva persona, isto vidiš. Tako da, mislim, top. Misliš da ide i oživela se odjednom, stvarno ta slovenačka scena je bila mrtva godinama. Da. Posljednjih možda 2 godine je počelo na nešto da se dešava. Opet je Zlatko je probudio, ali ima pune dvorane uvijek i VFN. Ne, znam da je VFN je radio prvo amaterske turnire. Da, VFN sad puni dvorane, znaš, ovaj Berus je životinja. Gledao sam. Ovo je Berus je životinja. Gledao sam. To je možda ako ne, broj 1 mladi prospekt. Ne govorim sad o ovima koji se na Amberevu se borili. Berus, Frlic, Domen Vargles, što ne znam što se sad dešava s njim, ali Berus, onda imaš Forstera koji ima 2 poraza od 2 odličnih boraca, imaš Nedoha, imaš opet Nedoha koji nije, ima 26-27 godina, koji je mlad. Nedoh je. Ali on to je mlad momak, znaš. A kako je tvoje viđenje za Nedohovu dalju karijeru? Pošto je, mislim da je premlad ušao u taj turnir u PFL. Premlad je ušao kad je dobio, znaš, skoro je pobjedio. Znaš, kad je premlad je ušao, koliko je falio da bi tamo nokotirao čovjeka pa bi bio kralj? A borio su sa broj 1 i sa broj 2. Ne, zato ti kažem, borio se sa ljudima koji su preiskusni, brate. Koji znaju da prime udarac. Mislim da nije još naletao na take tvrde borce koji znaju da prežive te teške momente. Gledaj. To je high level, to s kim se on borio je high level. Da, idealno, znaš, uvijek je ideal nekako da kad ti izgubiš meč, da se nekako regrupiraš, da imaš, jer on je poslije poraza sa najboljim borcem, ne s drugim najboljim borcom, išao na broj 1 i nešto tako, da? Da. I ovaj drugi je sad osvojio turnir. Vidiš, da. On je osvojio turnir, a borio se sa Kasanagavom. U finalu, da? Da, ovaj sada što je kad dobio u prvom meču je pobedio Kasanagavu u finalu, a u drugom meču je radio Nedog sa šampionom sa Kasanagavom. Vidiš, to ima 2 teška meča. Možda sam i pogrešio prezime sad. Imao je 2 teška meča, a znaš si gledao mečeve? Da, gledao sam. To je bilo blizu pobjede jednom i drugom. Ovog je skoro nokautirao bio. Da, vidiš. I nije se, nijansa, ali momak je tamo. A sad treba pazit, treba da je vrlo pazljiv da ne izgubi još jednu, da ne izgubi još 2. Onda je, znaš, ti se navikneš na poraz. Jesi u kontaktu sa njim? Pa ponekad ali nismo nešto u kontaktu, a ja sam velik navijač njegov. Ja sam veliki fan, pa šta ću ga ja smarat? Kad se vidimo lijepo popričamo, pozdravimo se, a sad da mu ja sad nešto pišem. Ne, pitam zbog treninga. Zbog možda nekih treninga da radite zajedno. Verovatno ćemo nekad, ali za sad još nismo. Nikad. Trenirao sam sa Frlicom, Mihu, to je jedini Slovenac s kojim sam trenirao MMA. I sad sam trenirao sa Berusom, koji je bio tamo kod mene. Berus je manje od tebe. Da, mislim, trenirali smo malo smo sparili tehnički, da. Oduševio me sa svime. Znači... Nisam pričao s dečkom, ali deluje mi jako inteligentan. Da, Slovenci imamo veliki potencijal. Ja mislim da ćemo biti broj 1 u MMA-u. Broj 1 ćemo biti u MMA-u. Posle Srbije? Bijat ćemo. Već smo. Ja stvarno mislim da ćemo biti mi broj 1. Okej. Nema veze, ajde. Ja mislim ali dobro, imate budućnost, to je najbitnije. Da, to. Znači imate Berus je baš dobar prospekt. Srbi imate, znaš šta imate Srbi? Srbi imate puno godina historiju MMA-a. Vi ste u 2000 već počeli sa grappling. Pa počelo nešto. Znaš šta imamo mi što u drugima, i to se vidi i sad sa mlađim borcima, imamo sistem. Savez funkcioniše. Da. Imamo takmičenja, 3 velika takmičenja godišnje. Naši mladi borci imaju evropsko, svetsko prvenstvo. Od sljedeće godine će neki dobiti stipendije. Vidiš to.
I mislim da je to naša snaga zašto ćemo mi u narednim godinama, kao sad što smo izbacili, na primjer, u novoj generaciji Veljko Aleksić u FMC. Ovo je Veljko. Voja Simičić. Gledaj, Voja mi se nije sviđao toliko. Da. Nije mi se sviđao. Voja je Kerin ozbiljno. Gledaj, izgubio je meč sa Franom. Jeste. I nije mu dao prost kao sad ću ga... Ja mislim da u 10 meča, 10 puta bi izgubio od Frana. Misliš, a? Da. Jer ti ne misliš tako? Iskreno. Iskreno, ja pred Mislim da je step više. Ne, ja pred meč, ono što sam mislio da će to da bude lagan meč za Voju. Tako je moje mišljenje bilo. A onda u meču Fran je mnogo napredovao, ali u odbranu Vojčetu ostanem, brzo je povredio koleno. Dobro, od kika i onda mi je, mislim, nedorečeno. Pobedio je Fran, izdominirao je... Moj omiljeni regionalni borac je Aleks Belko. Belko. Kako je dobar, kakav osjećaj ima za stoju, kako menja gard, kako je, poezija ga gard, kao Petrosjana kad je bio Eto, na primjer, imaš i Mićovića Ogija, to je amater koji ima mnogo iskustva, on i Ogi su tu generacija, možda je, ne znam, Veljko malo stariji. Ko je neki mladi, 17-godišnji, prvak svjetski, junior, teškaš? Imamo njega, Blagojević. Trenirao sam sad. Blagojević, sad si tukli smo se. Tukli smo se, gledaj, zamisli, ja sam tučen sa 17-godišnjim klincem. Tukli smo se. Vrati, gle, jedno je kad kažeš klinac 70 kila, a drugo je kad kažeš 110 kila ili 105. Pitaj ga, tukli smo se sad kod Nemanje i sparirali smo, bacao me na pot, ja, oj, tuča. Kakav je mali Blagojević? Mali je fokus, mali radi. On ti je evropski i svetski šampion. Mali je budućnost. Mali me baš oduševio. Eto, na primjer, to su stvari koje, zašto ja kažem da Srbija ima velik potencijal, zato što postoji sistem. Zamisli slovenski roking se tučao sa 17-godišnjim klincem koji je mlađi od mog sina. A tučem čovječe. Čekaj, je bilo kao sa Kujundžićem? Bila je tuča čovječe, ne možeš da ne tučeš kad dobiješ, znaš. Inače dobiješ, trebaš paziti, trebaš... Jel tvrd? Kakav je? Tvrd, 17 godina. Ne boji se ništa, ide radi čovječe, radi. Znaš kako me je bacao neki judo met? Znaš kako sam Airlines, pitaj. A znaš zašto? Ja skoro sam pre 2 dana na takmičenju sam pričao sa jednim momkom koji je isto tako bio mlad kada sam ja bio u zalet. Znaš šta? Ti si njemu izazov. Čoveče moj, čekaj. Ti si njemu izazov, on kad tebe vidio noće se oprobao. Meni je odmah rekao, nema na što sam napravio. Šta nisam išao kod njega, radio sam onaj moj taj klinč i on me baca judo met, ja sam poleteo tamo u kale, znaš kako sam poleteo, ludilo, onda ruka, idemo dalje. Da. Viš, recimo, 17-godišnji klinac, momak me je bacao i onda mi je ne razložio šta sam pogrešio i neću više pogrešiti. On me naučio. Kako sa 40 godina si došao do zaključka da možeš da naučiš da izvineš i od ovog dečka koji snima danas ovde, koji je radio pre neki dan amatersko takmičenje? Ma kako da ne, zašto da ne? Mislim, to nije treba da si 40 godina, to sam ja sam bio tog. Znači, to je stalno tako. Ja sam bio toga još nekad sam 20, meni nije nikad sramota dobiti batine. Pošto znam da ih neću dobivati godinu dana. Ja znam da ti nećeš tući godinu dana, ti mene možeš danas tući, možeš za par mjeseca, a onda ću te ja tebe stići. I onda sam pobjedio. Ja sam pobjedio onda, da, kad sam te stigao. Ili kad sam došao barem blizu tebe, ja sam bolji od juče, ja sam pobjedio. Ja sam danas puno bolji u parteru nego sam bio nedelju nazad. I to sam ja pobjedio. Ja sam danas 1000 puta bolji borac nego sam bio godinu i pola kad sam došao prvi put u Trojan. I to samo treba skidat kapu Zelgu, ekipi u Trojanu, za parter sad kad sam napravio nedelju dana Nemani. To je to, oni rade, ja samo slušam. Ko će po tebi iz Trojana, pošto si rekao da će Vitasović biti, koji je momčina i po, jel misliš da je samo Vitasović, da je on najveći prospekt iz Trojana? Ko misliš da će najviše iz Trojana raditi? Ma sad to teško gledaj, Andi je baš opseden. Znaš kako se kaže opseden? Opsednut sa uspjehom. Ako si neće praviti prevelik teret na sebe da mora, a tako mi deluje, onda će uspjeti. On treba samo malo ta teret mora. On mora. Ne moraš ništa. Uživaj. Ne moraš ništa. Moraš samo umreti.
A možeš sve. Ne moraš ništa, a možeš sve. Ali treba znati, ako se ne desi, nije problem. On ima taj, on može. Onda imamo Rokota. Roko. Teško da ne brajam sad, pošto ne mogu, Roko je klinac koji ima najbolji osjećaj za stand-up kad sam ja puno vremena vidio distanca, kretanje, tip odličan momak. Onda imamo malog 15-16 godišnja Ronija. Znaš, ali imamo još puno drugih. Imamo još puno drugih, imamo Bagija, Bažan koji je ratnik. Imaš... Bažan ti je Đukac, ozbiljan Đukac. Ali kako ti kažem, ja najviše se gledam na Vitasovića. On već ima i iskustvo. On sad ima povređeno, nešto je povređeno, on rehabilitira to. On je toliko fokusiran u taj sport. On dođe pola sata prije treninga, on se zagrijava, stari. On ostane poslije da se resteže. On je baš radnik. I taj rad na dugi rok uvijek isplava. Nema teškaša u FNC-u koji može uparirati Ivanu. Evo, Batur samo neka si ga izbije iz glave, neka si ga izbije iz ust, pošto nije svjestan kako će se poigrati Ivan sa njim. Pošto Batur nema onog X faktora da bi mogu pobijediti Ivana. I verujte mi da na Balkanu broj 1 je Ivan i to će on dokazati. Neće ga niko pobijediti. Hoćeš pojas? Idi tražiti. Jesi to u FNC-u? A tebi treba to pojas. Nemam ja pojasa. Ima Ivan pojas. Ti dođi do Ivana. Rekao si na jednom, posle Zagreba si rekao i zahvalio si se, jer si zaboravio da se zahvališ u Puli. Nisam zaboravio, nekako sam sve drugo pričao, a onda dođem kući i gledam, Šta bi rekao sad Zelgu što mu nisi rekao do sada? Ma ti si najveći kralj, Zelgi. Sad, reci nešto što mu nisi rekao do sada. Sad mu zapjevao Džeja pjesmu, uspjeli smo u životu. Znaš ovaj pjesma Džeja. Zelg, idi na YouTube, napiši Džej, uspjeli smo u životu i slušaj ovu pjesmu, to si ti, stari. Ne, iskreno, sve što sam postigao u sportu je Zelg, je Bog što me je doveo do Zelga. To je čovjek koji ne možeš da opišeš sa riječima šta on znači za ovaj Trojan Gym, ok? Ne možeš. Mislim, to je... Šta je njegova najbolja osobina? Da je ljudina, da je čovjek i da je s tobom kad izgubiš. Većina trenera. Pobjedili smo, izgubio je zbog toga. Kontaš? Gledaj, većina trenera imaš, pobjedili smo, a izgubio je što nije slušao. Zelg, izgubiš, pobjediš, ti znaš da imaš dom. Ti znaš da imaš kuću, ti znaš da te neko voli. Ti osjećaš ljubav, Zelg, ja osjećam ljubav od Zelga. I to je najbitnije. Ja idem u meč. Mi smo tamo zajedno, ja znam da mi idemo zajedno unutra. Ja idem s njim unutra, ja sam u kavezu s njim, ja sam s Ivanom, s njim, ja sam za ekipu u kavezu, ja nisam sam u kavezu. Ja se ne borim sam, mi smo 3 u kavezu, 4, 5. I to je najveća snaga, šta imam ja kao Trojanac. Šta črpa Trojana je taj connection koji imamo između sobom, ovaj nesebična pomoć. Znači, nije ni malo zavisti. Ja ne osjećam ni malo zavisti u klubu. Znači, kad jednom pobjedi, svi pobjedimo. Znaš, ja idem sad, ozljedi se Ivan, ja idem namjesto njega, ja osjećam sreću što sam pobjedio od Ivana. Nije osjećam ni malo patnje što on nije tamo, kontaš? U Puli. Ja ga gledam, pitam ga, meni žao, mislim, koliko sam sretan, tako mi je žao, znaš, to je baš ljudine, ovaj Trojan smo svi za jednak, jedno za sve, znači, kad ima neko meč, svi ćemo raditi za njega, svi. I mislim da je to samo zato što taka energija može da živi pored Zelga, jer drugačije ne bi bilo. Da, a to je sigurno svaki džim, kad ti dođeš u džim, trener. Odrast trener. I kako mi je rekao, sad lijepo nemam ja, kad se družiš sa 6 budalami, ti si 7. Da. Kad se družiš sa 7 i 6 ratnikami, ti si 7. Da. Znaš, to baš bi to rekao Nemanja. I ja osjećam u Trojanu tu pripadnost koju je stvorio Zelg, tu ljubav prema sportu, tu connection koju imamo svi tamo između sebe, to je nešto neviđeno. I za kraj, ajde pošalji poruku sad ljudima koji su na dnu, koji su poronuli u životu i kojima treba spas. Da, evo,
znaš šta je najbitnije? Da sve, koliko god sve zašuštraš, sve možeš ispraviti. Ili barem promijeniti na bolje. Znači, kondaš ti, šta god je crno, ti možeš to promijeniti sebe i ispraviti. Ili kako ne ispraviti, da promijeniš na bolje. Nikad nisi toliko dole da ne možeš ispraviti. Pošto kad si, puno puta si toliko dole i misliš, ti da se sad spravim k sebi, ništa neće mijenjati to. Sve će mijenjati. Kad se ti promijeniš, kad ti isplivaš, sve će mijenjati. I nikad nije kasno. Ti možeš biti 15 godina u problemima. Kad ti isplivaš, sve će se posložiti polako. I to je najbitnije. Vjera u to da će biti sve bolje i da ti možeš. Svako od nas može biti narkoman, svako od nas može biti predsjednik države. Svako od nas može biti direktor firme, svako od nas može biti vrhunski sportaš. Šta ti, ako ti izabereš neku stvar, ako ti radiš na tome, ako ti kupuješ drogu, budeš narkoman i se drogiraš. Ako ti čitaš knjigu, skupljaš glasove, voliš ljude, kažeš se da ti budeš predsjednik. Ako treniraš ludo, ti budeš sportaš, kontaš. Za sve je treba trošiti energiju. Šta god ti izbereš, to možeš biti. I to je najbitnije, vjeruj u to šta budeš i to će se desiti. Hvala ti, Mirane, što si bio gost u Pravoj priči. Drago mi je bilo, gledaj, baš mi je bilo drago gostovati u Pravoj priči, jedno bolje gostovanje što sam imao, tako da stvarno ti želim puno uspjeha i da se vidimo još. Vidjet ćemo se sigurno, ako ne ovdje, nema veze, vidjet ćemo u slačionici, jer je jedno veliko iskustvo gledati tvoje mečeve i sve, ja se nadam do godine na Marakani. Idemo Marakana. Samo da na Marakani ne smije stole, neko ide Rocky.